ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Dalibor Andonov Gruh, reper i legenda 90-ih. Gruh, hvala ti puno što si naš gost. Hvala što si zvao. Kako ona ide, petak je veče, sedam u meče. To je postala jedna od uzrečice, je li tako, 90-ih? Pa jeste bila, da, da, jeste. Prošlo puno vremena, tada već potpuno sam zaboravio na pesmu. Ali pesma za sva vremena. I taj petak se promenio, nije više petak u gradu kao što je bio. Nije. Da je samo petak da se promenio, sva što se promenilo. Kako je tad bilo? Dakle, to je bilo vreme kada je petak bio dan za izlazak, a sada nekako se čini da svaki dan dan za izlazak. Nemam pojma. Tad je petak bio podjednako jak kao i subota što se tiče izlazaka i svega, što se tiče količine ljudi u gradu. Sad izlazi se svaki dan, ali više, ne znam, bar meni lično to više ne deluje. Nije mi to taj kvalitet zabave kakav je bio onda. Mislim da mi ljudi ne shvate pogrešno, ja kažem, te 90. su imale dušu, imale su neke pozitivne stvari, ali i na kraju krajeva najveći uspeh koji sam postigao sam krajem 90-ih, druga polovina 90-ih, ali ne ponovila se. A zašto si ti ušao u tada muziku koja nije bila komercijalna? Dakle, tada je bio turbo folk, bio je dance i na toj rap sceni si ti bio među prvima, možda baš i prvi. Izdao sam prvi hip-hop album, da, nisam bio prvi, pre mene su radili još neki ljudi, ne znam, pomenuću, ne znam, Robin Hood, Who is the Best, ne znam ko je još tu bio, Ritam Attack, ne znam ko je sve tu radio, ali prvi hip-hop album je bio moj album, on izašao negdje u januaru 95. čini mi se, januar 95. Ali onako, specifično vreme, pa ne znam, ja ceo život nekako, ja sad ne znam da li to jeste sigurno privilegija neka koju sam možda zaslužio, možda nisam, nemam pojma, možda imam samo sreće u životu, pa kao ceo život se bavim nekim stvarima koje volim i radim samo ono što volim i to funkcioniše. Ne znam da li mogao da radim nešto što mi ne prija. Tako i u to vreme, to je bila muzika koju sam slušao, muzika koju privatno volim da slušam i nekako mi je bilo logično se tom muzikom i bavim. A da li je bila hrabrost po tebi da pokušaš da plasiraš to što ti voliš u vremenu kada većina sluša ono što ti ne voliš? Ma iskreno nisam uopšte razmišljao o tome. Ja se muzikom nikad nisam bavio nešto kao hoću da napravim pare kroz muziku. Uvek mi je muzika bila ljubav na prvom mestu. Kasnije se ispostavilo da je to ono postao i dobar posao, posao od koga može da se živi onako jako pristojno. Nekad bolje, nekad lošije, ali u principu može da se živi, ajde da ne pominjem sad kakva je situacija i kako inače ljudi žive. Ali tad, ponavno bio sam klinac, stvarno nisam razmišljao o tome da kao sad time treba da pravim neke pare ili ne znam šta. Snimao sam ono što mi prija, ono što osjećam, to sam izbacivao na te trake i kao ljudi su verovatno skapirali i prepoznali tu neku iskrenost ili ne znam šta već, a opet bilo je potpuno drugačije od 99% stvari koje su se vrtele u to vreme. Tako da, eto, bilo interesantno, novo i verovatno to je bio jedan od razloga zašto ljudi to prihvatili. A kako bi ti taj turbo folk opisao koji je tada dominirao? Kako mi tada, turbo folk dominira i dan danas. Pa on se tad pojavio. Malo drugačije zvuči, malo se ono kao, znaš, promenio, ali u principu to je isto to. Ma ne, to je bila neka nakaradna muzika, nešto, neka mešavina nekih ono svetskih stilova na način na koji to neki Srbin vidi. Pa to nekako uklopiti u narodnu muziku koja je bila popularna i onda se dobio taj neki hibrid koji realno nakaradno, mislim je to reč koja opisuje kako to zvuči. Ali bilo je zanimljivo kad se pojavila tvoja pesma, pogotovo spot, Biću tu. To je bio verovatno prvi spot takve vrste, dakle sa polugolim devojkama, to su modelsice, buduća grupa, još tad nisu ni bile formirane.
I zanimljivo je, ti si tu ubacio nasumično neke brojeve telefona, pošto su one podizale slušalice i naravno, mislio si da ti brojevi ne postoje. Međutim, ljudi su krenuli da zovu te brojeve, ispostavilo se da postoje. Da, i da ljudi koji su na tim brojima imaju ozbiljnih problema. Da, taj spot je bio potpuno drugačiji od svega ostalog, pa i pre toga, ne znam, sa prvog albuma, to je bio prvi singl za drugi album. Prvi album, otprilike ja sam u to vreme, kada sam već potpisao ugovor sa Jugodiskom, za prvi album, u to vreme sam počeo da sarađujem sa Sašom Dragićem, menadžerom. Prvi album je urađen za Jugodisk, tu je, ne znam, prvi neki single koji je i pre albuma izašao, naravno, na osnovu toga je u stvari i potpisan ugovor, na osnovu toga i par nekih nastupa po Beogradu je potpisan ugovor sa Jugodiskom, bila pesma Pravo u raj, koja je opet potom, bila onako potpuno drugačija, jedna teška tematika, ali nešto što je bilo onako neka naša svakodnevnica, tako, nešto što sa čime smo bili suočeni svaki dan, da je ono vreme bilo onako kako jeste, ne kažem da je danas mnogo drugačije, jeste malo drugačije, ali u principu opet iste stvari dešavaju. Tako da ono već se plašim da se ovde nikad ništa neće promeniti, na bolje, naravno, na gore može. Tako da ta neka prva pesma je bila neko moje upoznanje sa publikom, ljudi su ono čuli za mene, nekom se to svidjelo, nekom nije. Ima ljudi koji ono nisu slušali hip-hop, ali to im je bilo jako interesantno. Čak gomila ljudi koji su bili rock fazonu, to im je bilo jako interesantno. Onda sa drugim albumom, tu je već krenula saradnja sa Sašom Dragićem koji je imao i dan danas ima, hvala Bogu, ogromno iskustvo. Danas ne radimo, ali to iskustvo ostaje. Tako da sam imao on u startu obezbeđen mnogo bolji studio, potpisan je ugovor sa Komunom koja je tad radila jako dobro, bila je jako dobra izdavačka kuća. I realno snimio sam taj spot, bit ću tu, otišao na more i vratio se sa mora, a bit ću tu je već bio ono nenormalan hit u Srbiji. Pesma koja govori o nekim muško-ženskim odnosima na neki malo drugačiji način, nije klasična ljubavna tema, tako da mi je nekako bilo i logično uz tu temu staviti devojke koje dobro izgledaju i da su malo provokativne. E sad, to je danas otišlo u drugu krajnost, gledamo ono neke, kako se zove, šabac, vašar neki, ne znam šta, gde uz neki ono hardcore narodnjak igra gola, igračica. Znaš, kao neke stvari koje, znaš, kao, ok, mi kad tu neku provokaciju uvežeš uz temu s koju ta provokacija ide, ali ne možeš da je neko pevao o šljivici livade i staviš igračicu koja je čak više nije ni polugola, nego je gola, razumeš, da trese dupe, to malo je onako degutantno. Da, a taj tvoj album Gru 2 te je onako baš vinuo u nebesa što se tiče popularnosti i zanimljivo je da si ti, eto, tada stvarno bio onako, da kažemo, najpopularniji, ne samo među rap izvođačima, nego među svim pevačima. Da, pa ja mislim sam ja, da, mislim sam u to vreme radio, da sam radio više nego 85% izvođača tog turbo folka, što je najinteresantnije. Pa neke stvari su se promenile, druga polovina 90-ih, neke stvari su se promenile, krenula je ta neka dance muzika, koju ja realno u ono vreme nisam baš mogao da stvarim, jer mi je to onako malo bilo, nije imalo, mislim, realno nisam slušao tu muziku, slušao sam hip-hop, i ali opet iz ovog sad ugla, kad sad sa ove distance pogledam tu muziku, to je nešto što je, ne znam, bilo jako interesantno, desilo se nešto drugačije, ono, neka muzika koja je, tada je situacija bila, pa isto koji danas, aj posle ćemo pričamo o današnjoj sceni, ali po svim medijima je bio taj neki turbo folk. Bilo je ratno vreme, trebalo je narodu dati malo i zabave, uz neke mrve hleba. I onda ta neka dance scena je krenula i sad sa ove distance kad pogledam to mi je nekako mi sad zvuči simpatično kad čujem te neke stare stvari iz 90-ih, te neke dance pesmice, jer onako zvuče naivno i opet se vidi da je veći deo toga rađen iz neke ljubavi, nije bila ona varijanta kao ću pare, nego su opet ljudi probali da urade nešto drugačije, nešto što opet kao ima neke dodirne ono tačke sa nekom inostranom scenom, ali opet je na neki srpski način. Da, a ti si
Ti si jednu pesmu već tada remiksovao, to je bilo Petak, jel tako? Ti si napravio posle sa Delarno bendom, da. I to je izašlo na jednoj kompilaciji. Nekih... Da, Time Out kompilacija. Da, Komunina. Je, Komuna, jeste, da. Jeste, jeste. Jako dobra kompilacija, tu je, ne znam ko je tu sve još bio, čini mi se da je bio... K2... Mislim da je Vikler bio sa nekim, ne znam kako se zvao bend njegov u to vreme. Imaju neku grupu, pa mislim da oni imaju jednu pesmu, K2, Montenegers i Acme, da, da, jako, jako dobra kompilacija. Ovaj, pa, bila je u najavi ta kompilacija, pa smo me pitali da li bi odradio nešto. Meni je bilo interesantno da odradim taj Petak. Petak je već, otprilike kako, bit ću tu, kako je krenuo spot, pesma je postala hit uz taj neki video, jel tako, a s druge strane, Petak je u isto vreme našao neki svoj put do ljudi preko radio stanica. Ovaj, tako da u isto vreme su te dve pesme bile ono ogromni hitovi, ovaj, da bi se, ne znam, par meseci kasnije snimljen je spot za, da, Petak remix je izašao 97. Čini mi se da li pred leto ili leto ili tako da. Nešto. Ovaj, a pre toga, ja mislim da posle spota bit ću tu, da sam radio spot za pesmu Srce, koja je bila onako teška, recimo tematika, ono, mnogo bliža prvom albumu, ovaj, i ta pesma je prošla nenormalno dobro, čak ja sam iskreno bio potpuno iznenađen, jer nisam očekivao da ta tema može da prođe toliko dobro i da toliko ljudi skapira celu priču. Ovaj, tako da je, da je Srce postalo maltene podjednako veliki hit kao i, ne znam, Petak i bit će tu. A remix, opet, remix kad sam radio, hteo sam da bude potpuno drugačiji. Volim da slušam neke stvari, od, ne neke, nego gomilo stvari od Delarno benda i onda sam ih cimnuo da napravimo neku saradnju. Oni su se, eto, na moju veliku sreću odazvali i odradili smo taj remix. To je bilo jako simpatično. I na nastupima koje si tada imao, dolazili su i ljudi koji slušaju Turbo Folk. Dakle, da. Oni kažu, eto, ja volim, ne znam, ovog, onog, ali Gru, ono, slušam da. Gruva. Da. To se podrazumeva. Mislim da tad nije se išlo toliko u krajnosti kao danas. Danas imaš ljude koji slušaju, idu na rave žurke i slušaju narodnjake. Ja i dalje ne mogu to da spojim, ali sam to video na mnogo, mnogo, mnogo primjera. Ovaj, ali i tad je bio, po principu, svako ko napravi neki ozbiljan uspeh i napravi neke pesme koje postanu veliki hitovi, nekako i normalno da te pesme slušaju i ljudi koji slušaju tu vrstu muzike i neki ljudi koji nemaju veze sa tim. I danas je na kraju kraja slučaja, ajde, pomenut ću Buba Đala, kako se, ne znam kako, ovaj, se izgovara, da li će pravilno reći, ali kapiram da ono, njih slušaju i klinci koji slušaju hip-hop, ili možda, ajde kažemo, komercijalni hip-hop, ovaj, ali ih slušaju ljudi koji slušaju narodnjake. Tako da, kad pesma onako u toj meri izađe u medije i krene da se forsira, toliko nekako je normalno da krenete sluša neki širi krug ljudi, možda neki ljudi koji nemaju dodirne tačke svoju muziku. Ali interesantno je što, na primjer, pomenuti autori repuju ili pevaju kako god preko tog autotuna. Da. Ja ne znam da li možda nekom je potreban prevodilac, odnosno titlovi. Pa iskreno, iskreno, ja sam u startu, prva pesma, dve njihove, ono, kad je krenulo i sve to, bio sam u fazonu toka. Nisam razumio ništa, iskreno, ništa nisam razumio. Ja sam još i blago naglu od ovih 25 godina ili koliko već bavljanja muzikom i klubova i svega i svačega, tako da, znaš, kao, pripisat ćemo to tome što ne čujem baš najbolje. Ovaj, šalim se, ali u svakom slučaju, da, taj autotune, kad se onako malo pretera s tim autotunom, to stvarno postane jako teško razumljivo. I nisam neko ko podržava autotune. Autotune se danas koristi, ne znam, i na svetskoj sceni puno, ali ga uglavnom koriste ljudi koji kidaju kako pevaju, pa koriste autotune kao efekat. Možda za jednu pesmu, da, ili za deo jedne pesme. Ili deo jedne pesme, pa ne nešto, za cijelu karijeru. Ali da, ovde ima dosta izvođača koji autotune koristi zato što je autotune neophodan da bi to bilo slušljivo. E sad, ne kažem za Bubu Đalu, ne kažem da je taj fazon, ali očigledno to je njihov neki zaštitni znak i to dobro prolazi, svaka čast svakome, svako bira svoj put. Meni iskreno ne smeta mi taj autotune, koliko mi smeta saradnja sa nekim ljudima sa kojima realno ljudi koji se bave hip-hopom. Znaš, nekako je sve, više nemaš
muzički pravac, kao postalo isto ko što su svi uniformisani u gradu, kad ih vidiš u, ono, kao kad izađe ne znam, ono, neki komad odeće koji je popularan, onda vidiš kao 20 riba koje nose istu stvar, razumeš, svi su uniformisani, svi isto izgledaju. To se desilo i sa muzikom, znaš, više, ja znam kad sam bio klinac ili ne znam, srednja škola, to se znalo, kao što ovi su, okej, družili su se svi nešto međusobno, ali se znalo kao ovi slušaju heavy metal, ovi slušaju rock, ovi slušaju rap, znaš, ovi slušaju narodnjake, toga više nema, znaš, ono, druga stvar, imao si bendove, kad pogledaš svetsku scenu, i danas, naravno, toga ima mnogo na svetskoj sceni, daleko od toga da je svetska scena fenomenalna i tu se dešavaju neke stvari koje su očajne, bar, mislim, moje mišljenje. Ovaj, ali imao si bendove tipa, ne znam, Depeche Mode koji su imali svoj fazon, imao si U2 koji su imali svoj fazon, imao si sad druga krajnost Backstreet Boys-e, imao si, ne znam, Rolling Stones-e, imao si Metallica-u, znaš, i kao svako je gurao neki svoj, a to, toga u Srbiji nema. U Srbiji je kad prođe jedna stvar za koju se ispostavi da je komercijalna i da ljudi to prihvate dobro, svi izvođači rade isto, potpuno, sve je isto. Pre neki dan sam ono sedeo i nešto sam imao nekog slobodnog vremena i kao gledao sam onaj IDJ, ovaj, i tim momcima svaka čast, napravili su ogroman uspeh, ali realno ta neka muzika koja, prvo kao hip-hop blok, mislim, blage veze sa hip-hopom nema, drugo, sve pesme su isto. Svuda je kao reggaeton ritam i svuda su iste te linije repovanja ili kako već to da nazovem, ovaj, flow, nije flow, ne znam kako to da nazovem, metrika neka, svuda, onako sve je prekopirano, copy-paste, dok god mogu se prave neke pare. I recimo zato poštujemo ova dva momka iz Sarajeva, zato što su oni među prvima, verovatno sa Rastom, krenuli sa tim nekim fazonom, ovaj, i sad imaš još 300 kopija koje, znaš, svi bi sad da uzimaju para koliko uzimaju i ovi, ali ne moš. To je kao ono, neko vidi da je komšija otvorio pekaru. Pa otvori još pet još, pekara da. Tu, znaš, ne, odmah pored otvori pekaru, razumiješ, što je to? Da. A ti si ujedinio rap scenu u jednom trenutku, napraviš i pesmu Stara škola, Nova škola. Da li danas postoji taj neki jaz među generacijama? Iskreno, ja ne znam što se danas dešava sa hip-hop scenom. Ja to nešto malo što zakačem na YouTube-u vidim. U nekom trenutku sam digao ruke od cele te priče. Mislim, ja realno ceo život, malte ne, nije ceo život, ali posljednjih 28 godina, na primjer, slušam hip-hop. I, ovaj, znaš, u nekom trenutku sam skapirao da znaš, kaže, kao hip-hop publika, te publike nema realno. Jer ti imaš neke događaje u Beogradu, koji su retki prilično, realno na takvom jednom događaju moraju da se skupe svi ljudi koji slušaju tu muziku. Ali ne, kao nekom je draže da ima za buksnu ili da ima za flašu piva ispred Akstora, nego da plati kartu, da dođe da pogleda nekog izvođača. Da li je sa ovih prostora, da li je ono neki Amerikanac, ne znam, nekako, znaš, onda skapiraš da su to ljudi koji sede kući pored kompjutera i kuckaju poruke na društvenim mrežama i, znaš, to nije hip-hop publika. Realno. A kako ti se čini taj reggaeton koji si pomenuo? Da se sve počelo onim Despacitom, ja mislim. A iskreno, ja više i ne znam. Ne, znaš čime se, ja mislim, reggaeton na ovim prostorima je krenuo sa pesmom Reggaeton Montenegro Husi. Ali oni su to odradili na svoj način. I meni je ta pesma fenomenalna, iskreno. Ovaj, onda su neki drugi ljudi krenuli da rade taj fazon, što mi je okej. Okay. Ne znam, Rasta je krenuo da radi taj fazon. Neću pretrano da ga hvalim, na kraju krajeva nismo nešto u dobrim odnosima, ali imam neko poštovanje prema nekim stvarima koje je odradio. Opet kažem, neke stvari ne mogu, ja ne mogu da ih zamislim, ali opet, različiti smo ljudi, ili tako? Ta saradnja sa nekim izvođačima kojima realno, znaš, dva različita sveta potpuno ne kapiram uopšte. Mislim da i Buba i Đala, Rasta i ne znam koje sve da bi napravili podinak uspeh i bez svega toga, jedino bi je to trebalo malo više vremena. Ali su ovde nekako ljudi navikli da, znaš, ono, kao svi bi sve preko noći. Ovaj, on je krenuo sa tima, dobro, on je radio neki dance hall, pa to je nekako približno, ono, reggaeton ritam, dance hall ritam, tu su negde, i to je imalo smisla. Ovaj, ali je sad sve otišlo u reggaeton, i prvenstveno zato što taj ritam, i dance hall ritam na kraju krajeva je onako jako blizak našim narodnjacima. To je taj pokret. Da, to je onaj naš. I onda na neki reggaeton još ubaciš neki instrument koji je,
specifičan tako za ovo podneblje i dobio si hit. Jedan kroz jedan. To. A ima li umetnosti uopšte u muzici? Ne. Ili sve postalo profiter? Ne, više ne. Mislim da... Znaš, ne, ja više na ulici ne srećem ljude sa gitarama da idu negde neke probe i to. Ovaj, toga više nema. Znam, kad sam bio klinac, bilo milion tih nekih studija koji su bili napravljeni za probe. Ovaj, toga više nema uopšte. A druga stvar, da se muzika radi iz ljubavi, bilo bi izvođača, svaki izvođač bi imao neki svoj fazon. Ne bi bilo ovako sve uniformisano kako je sad. Svi rade potpuno isto i to je u stvari osnovni pokazatelj da se sve radi za pare. Znaš, kao ovo je prošlo, ovo je uzao pare, daj da ja uradim isto i ja ću da uzmem pare i to je to. Ove, na kraju krajeva to je jedan od razloga zašto sam onako digao ruke od svega. Prebacio se u DJ, nekom je manje stresno, realno više nemam u toj meri kontakt sa novinarima kao ranije, jer opet za celu situaciju tako kakva jeste, ono, najveći krivac su mediji, najveći krivac, zato što se forsira ono što, pa mislim, kad nekom serviraš nešto 20 godina, tom nekom će to da se svidi. Znaš, ja mislim da ono, kao neko sad, kako se izrazim da ne zvuči gadno, kao da jede fekalije 20 godina, a posle 20 godina kad mu daš kavijer, on će kaže, ovo je sranje, kao daj ti meni ovo što sam navikao. Znaš, tako da ne vidim da će to nešto da se, bar u skorije vreme, promeni ovde, jer koliko godina je trebalo da se ljudima nametne nešto, sigurno treba još toliko da bi im se sad, nešto da drugo skinu sa toga. Pa da, ako ne i više. da li u stvari ta propast u muzici krenula, odnosno da se poklopila s propašću zemlje? No, naravno. To sigurno. Pa, od 91. kako su krenuli ratovi i sve, ono što sam već pomenuo, trebalo je narodu dati igara, tako. Ovaj, meni je ono oličenje propasti Srbije i ono, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. I niko nam ništa ne može, je opa, ovde je opa, ovde je opa, i tako. I ko stigne. Da. Ovaj, ali je bilo bitno da je ono, znaš, da je veselo, znaš, dogodna svi, ono, mi smo u fazonu, ono, ne može nam niko ništa. I ovaj, jer kad čovjek pogleda scenu Jugoslavije, do te neke 90. godine, pa mi smo imali nenormalnu scenu. Što imao si tu neku sarajevsku školu tog nekog rock'n'rolla, imao si Zagreb, imao si Rijeku, imao si Ljubljanu, imao si Beograd, Niš, ne znam šta. Pritom svaki izvođač je imao nešto svoje specifično. Znaš, imao si u Sarajevu ove što koketiraju s narodnjacima, tipa Plavi orkestar, Merlin, Bijelo dugme, ali opet Bijelo dugme, pre neki dan sam slušao neke njihove pesme, stare neke balade koje zvuče nestvarno dobro, nestvarno. Ima neke stvari koje su mi gluposti neviđene, ali imaju neke pesme koje su nestvarno dobre. Znaš, s druge strane si imao, ne znam, Zagreb, da ne pominjem izvođača iz Zagreba sad, ovaj, iz Rijeke, Fit, ne znam, ko je još bio iz Rijeke, onda je bio pop, to Marina Perezić sa njenim tim nekim disco pop, mesto, ne znam kako bi karakterisao tu vrstu muzike, ali recimo da je neki disco pop. Ovaj, onda, ne znam, u Beogradu to Riblja čorba, Bajaga, Galija, Niš, ne znam, imao si bre scenu nenormalnu. I jako kvalitetnu muziku. I kad čuješ pesmu, znaš ko je. Znaš ko je peva. Znači, kad čuješ ono prvih 10 sekundi, 5 sekundi, 3 sekunde, ono uvodnu pesmu, kad čuješ, znaš ko izvodi tu pesmu. A danas, toliko sve zvuči isto da čak i kad krene pevanje, kad glas krene od cijelo te izobličenosti, autotunom, ti ne znaš ko peva. Znaš, ali mi je najluđe kad krene emotivna pesma koja je kao kroz autotune, to mi je tek. Znaš, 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 kao ljubav i to. I roboti peva ljubav, mislim, ja to nemam shvatiti. Možda će roboti postati svetske zvezde muzike? Nije isključeno, nije isključeno. A na šta liči uopšte estrada? Ti kažeš da se povukao, ali jednom prilikom si izjavio da je cela estrada, citiram, postala prostitucija. Ima li tu nekog da vrede? Nije samo estrada, celo društvo je postalo prostitucija, svi se kurvaju redom, svi redom. Političari, da krenemo kod najviše, političari koji menjaju stranke i ovaj i svoje stavove ono preko noći, preko ovaj medija, opet ko je na vlasti, kome treba da se uvuče s oproštenjem u dupe, pa onda ne znam, ono, muzičari, glumci, pa svi redom, ne znam, na kraju krajeva ja za sebe kažem, mislim da
u ovoj zemlji je neki kompromis, nažalost, neophodan. Znači, čovjek mora da pravi kompromis ukoliko želi da funkcioniše. Ja stvarno od početka i dan danas se bavim muzikom isključivo, na prvom mjestu isključivo iz ljubavi. Da ne radim to tako, prihvatio bi neke ponude koje imam posljednjih par godina i verovatno bi radio preko za, ne znam, ono, 3 soma za vikend. Srećom, meni su neke kockice složile, radim kao DJ već 10 godina, posljednjih 7-8 godina vrlo ozbiljno radim kao DJ i puno radim. I hvala Bogu od toga, opet na račun prethodno nekog rada, imam neko ime, pa ono, kao ne radim baš za neke parice za koje rade DJ-evi inače, i meni, ja stvarno super funkcionišem. Znaš, kao da nemam hleba da jedem, možda bi razmišljao drugačije, ali koliko sam tvrdoglav i kakav sam magarac, kapiram da bi pregladovao nego radio neke stvari koje mi ne prijeju. Znaš, kreneš onda, zato sam krenuo da pričam, malo sam odlutao. Na kraju krajeva, kao gledam, kao i ja sam na neki način kroz karijeru, grubo reč, kurva, ali tako. Znaš, pojavljivo sam se po nekim emisijama gde mi nije mesto, znaš, kao odem u, jer 90-ih ti nisi mogli da gostuješ, imao si samo narodnjačke emisije, jednako ono šundi kič na sve strane. Ali realno kao, ok, radio sam album i jako sam zadovoljan tim albumom i ja hoću to ljudima da predstavim. Ja ne želim da te moje pesme sluša moja devojka, slušaju moji roditelji i moj brat. Znaš, kao, hoću da ljudi čuju ono što sam radio. Znaš, neću otići u emisiju, sad skoro sam imao sa jednim drugarom i kolegom, skoro, pre jednu godinu dana, neku priču na tu temu. Znaš, jedna je stvar kad ti odeš u takvu emisiju i kažeš, ljudi, evo ja sam uradio ovo. Evo, vi sad čujete to, pa ako vam se sviđa, sviđa, ako vam se ne sviđa, ne sviđa. Od svih tih ljudi koji su tu emisiju možda namenski gledali ili su je slučajno zakačili u tom trenutku kad sam ja gostao, znaš, kao čuće nešto možda drugačije. Ali ni u jednom trenutku ne bi dozvolio sebi da odem u takvu neku emisiju ili bilo kakvu emisiju i da uradim nešto što od mene neko ko radi takvu emisiju očekuje. Znaš, kao jedna stvar je ti odeš i predstaviš svoju neku hip-hop stvar, onako kako ti vidiš, a druga stvar da ti uradiš neki narodnjak ili neki duet sa narodnjakom, aj ponovo ću se vratim, ono, mnogo širim. Druga stvar, kada uradiš narodnjak, pa kao odeš u tu emisiju, mislim, ja to ne, znaš, kao ja predstavljam sebe, kao ovo sam ja. Pa sad, kao u ovoj situaciji, stanje je ovako kako jeste, nažalost, ja sam doneo tu to što sam ja. I kao, evo, ko to može da shvati, super, ko ne može, ok, pogledao je, nije pogledao, sutra će ja zaboravi i to je to. Ali opet će vidjeti neki ljudi kojima će to da se svidi. Da, glumci koji vode, ono, neke kvizove i neke emisije, ima, naravno, čast izuzecima, ima, nije da ne generalizujem, kao, znaš, ima tu i nekih dobrih stvari, ali većina te neke produkcije je očajna i to se sve spušta na neki nivo zabave i humora koji je užasno prizeman i jeftin, valjda se, pretpostavljam da se to opet servira većinskom stanovništvu Srbije, koje, nažalost, eto, tako reaguje na taj neki, znaš, to emisije gde se izvođači, naš voditelj od izvođača pravi majmuna, ono, stavlja mu magereći uši na glavu, ali realno taj izvođač to i zaslužuje, ako je došao u tu emisiju i dozvolio da se voditelj prema njemu postavi tako, onda to i zaslužuje. Mislim, zaslužuje prvenstveno zato što je došao tu, ne bi li sutra otišao negde da istezgari da uzme neki dinar. Neka su od tebe naprili majmuna. Ja sebi ne želim da dozvolim da neko od mene pravi majmuna, i to je jedan od razloga zašto se povukao. Iskreno, ne osjećam se, cijela ta estrada, kako izgleda, kako funkcioniše, ne osjećam se tu dobro, nije mi prijatno. Ne vidim sebe, kad vidim neke emisije danas, veliku većinu, opet, kažem, ima izuzetak, ali veliku većinu, ja sebe ne vidim tu, ja tu ne bih gostovao, za pare ne bih gostovao. A da ne pričam o tome da mnogi plaćaju da bi se pojavili. Ima i toga. Pa, naravno, mislim, kako. A da li bi, eto, kažeš, ti se nisi prodao i tako dalje. Ne kažem, nisam se prodao, jesam na neki način, to stoji, na kraju krajeva ja sam imao, izvini što prekidam, ali imao sam 96. kada je krenulo Biću tu i sve tu, to je bio onako komercijalni, bio je komercijalni hip-hop, prvi album je bio dosta mračan, tvrd, crn, drugi album je izašao, koji je opet imao tu neku crtu kao i prvi, recimo da je sigurno 70% albuma je bilo takvo, ali sam imao 30% pesama koje su bile, znaš, sad se već ponavljam, ali kao, znaš, život se
sastoji od lepih i ružnih stvari, znaš, treba pričati i jednom i o drugom, znaš, ja nisam ono sad, istripovao sam ja crnac pa treba da psujem kao magarac, razumeš, da bi kao ljudima bio interesantan i da bi ja sad bio pravi reper, razumeš, ne, psovke su sasvim u redu, kao što na ulici kad pričaš sa nekim pa kao, znaš, kao taj neki žargon je potpuno u redu da iskoristiš i u hip-hopu, ali ne da na silu ubacuješ psovke ili na silu da budeš kriminalac ili na silu da budeš ne znam šta. Tako da ja sam uz te neke pesme u kojima sam pričao o toj situaciji kakva jeste bila tih 90-ih, druga polovina 90-ih, uz te neke pesme sam provukao i neke pesme koje su bile vezane za žene, koje su bile onako neke, onako malo, ajde kažemo, veselije, tako. I većina ljudi koji ne slušaju hip-hop su se vezali za te pesme. Meni je krivo što neki ljudi u to vreme, ja mislim da danas, posle toliko godina, ima tu brdo nekih ljudi koji mi šalju neke poruke kao, ja prevario sam se. Znaš, ali većina ljudi, čak ne većina, ali dobar deo ljudi koji su slušali hip-hop su bili u fazonu kad su čuli Biću tu i Petra, bili su u fazonu kao, prodo se. Mislim, na kraju krajeva svetska scena, hip-hop scena je bila, znaš, ja ne mogu i kad slušam kući, volim da čujem tvrđe stvari, volim da čujem neke komercijalnije stvari, zavisi od raspoloženja. Takav mi je bio i album, znaš, nisam u fazonu kao, sad ću da budem tvrd, bit ću underground, ono, ne, ono, radio sam, ono, ne radim 12 pesama ili 15 za album ili 8, nije bitno, u jednom danu i kao raspoložen sam tako, pa ću tako da ih uradim. Ne, radim ih ono jednu u mesec dana ili u 3 meseca ili u 15 dana, u zavisnosti od raspoloženja, pesma će biti takva kako sam bio raspoložen, tako. Ali nisi raspoložen da snimaš duete sa narodnjacima? Pa nisam. Ne, to ako ikad budem uradio, eto, znate, ja sam odlepio. Ne, vidi, imao sam ponude čak od nekih poznanika. Imao sam ponude od nekih, pa čak i više od poznanika, da kažem na neki način i prijatelja koji su na toj nekoj sceni, ta neka prva liga. Ali jednostavno, ja mislim su me oni skapirali, ja se u tome ne osjećam dobro i, znaš, nijedan ne poštujem, opet da ljudi ne pomislat kao pljuje po narodnjacima. Ja volim da odem s prijateljima u kafanu, ali pravu kafanu, ne u diskoteku da slušam narodnjake, nego volim da odem u kafanu na tamburaše gde se sviraju neke lepe pesme, gde čak i neke pesme koje u klubu kad čujem, koje mi zvuče očajno, uz nekako pravu atmosferu dobiju, znaš, kao dobiješ novi film potpuno. Doduše, to se ne dešava često da kao blejim po kafanama s prijateljima, ali sve na vreme odem i to mi stvarno prija. Ali, znaš, to 90-ih što je krenulo kao to diskoteke, pa sad nisu diskoteke, nego su folkoteke, pa ne, majko me. A danas je realno, pa 90% klubova po Beogradu, a u unutrašnjosti da ne pričam, to je to. Kao šta se pušta, sve se pušta. Nema više mesta koje su na neki način obeležena jednu vrstu muzike. Da, da, nažalost nema. Ima, po Beogradu može da se nađe nešto malo takvih mesta, ali po unutrašnjosti ja mislim da nemam pojma, mislim da nema. I užasno je loše to što, znaš, kao sve je stavljeno isti lonac i sve je to zamešano, onako i, znaš, kao ljudi izgube neki identitet, ipak se ti, znaš, kao muzika je bila neka umetnost, bila je način da se neko kroz nju izrazi. A danas je samo postala sredstvo da napraviš neke pare i nemam pojma. Kažem, najjeftiniji vid zabave. Najjeftiniji. A šta misliš o kolegama koje snimaju s narodnjacima, kolegama, reperima? Pa ja kažem, ja to ne podržavam apsolutno, ali svi smo mi različiti. Znaš, zašto bi ja sad nekom se mešao u njegov život i pričao šta on treba da radi ili ne treba da radi? Ja to nikad ne bi radio. Eto, to je moje mišljenje. Znači, poštuješ svakog, držiš do sebe. Ja, kažem, ja sam nekako sam pravio svoj put i nema ništa lepše nego kad znaš, kad se okreneš unazad i znaš da sve to što si prošao, prošao si prvenstveno svojom zaslugom, a ne zato što si radio duet sa Lupiću, hoćemo da izmislimo nekog izvođača narodne muzike, Peru Lazića. Kao, uradio sam duet sa Perom Lazićem koji je ultra popularan i sad sam i ja popularan. Znaš, ta popularnost preko noći, znaš, ne kaže se džabe stepenik po stepenik. Rambo je, sad si me asocirao, kad si rekao da izmislimo, Rambo je svoje vremena imao neki kao crtani film koji je pravio i tu je napravio neku izmišljenu pevačicu, Traktorinka, Radoprimović, Svima Dalović. Aha, dobro, to čak ima i smisla. Šta misliš o Džusu? O Džusu? Prvo, Džus mi je prijatelj, znamo se 3 miliona godina.
I ovaj, čak smo ranije godine imali neke nesporazume, pa nismo razgovarali po par godina, pa se onda to nekako vremenom izgradilo i sve to. Ovaj, Đus je ultra talentovan i kao reper je nenormalno dobar. Ali u nekom trenutku, opet sad moje mišljenje, to sam i njemu rekao, znači pričali smo ono, sedeli smo sami u studiju kod njega i razgovarali o tome, moje mišljenje je da je u nekom trenutku zalutao. Da se jednostavno izgubio u celoj toj džungli, razumeš, kao, znaš, bavim se hip-hopom, nema para, narodnjaci uzimaju sve pare, ba, znaš, kao, pa tu reality, pa ovo, pa ono, ne kažem da je loše što je otišao u reality, nije loše, ja sam bio na kraju krajeva, jednom i dovoljno mi je, ovaj, mislim da je u nekom trenutku da je malo izgubio kompas i krenuo da radi neke stvari, ok, sa tim stvarima je dobio neku novu publiku, radio je vjerojatno dosta preko i sve to, ali opet taj njegov put opet sad radi nešto što je, ovaj, što je meni jako dobro. I samo se vratim na izjavu neku, molim te da me podsjetiš, zaboravit ću njegovu izjavu novinarima nekim, ovaj, ali taj put kojim je on išao, a to je to, kao kroz život, znaš, imaš to, kao kreneš na jednu stranu, skapiraš si pogrešio, vratiš se, znaš, nemaš ono putokaze na svakoj raskrsnici. Ovaj, jednostavno, taj put kojim je ono išao, ja, to nije put kojim bi ja krenuo. A kažem, različiti smo ljudi, mislim, nema šta, ja njega podržavam potpuno, prvo mesto mi je prijatelj, nema šta. Ovaj, ali mi je super, super mi je, sad to, eto, ne možeš da me posjećaš, ovaj, njegov neki intervju nekoj novinarki koja mu je rekla, a to me opet podsjeća na moju situaciju trenutnu, gde vidim nekog lika koji je ono umro pre 200 godina i koji u realitiju kaže gde je gru, gruje, nesto, gruje, nema, s kojoj ja radim 4 puta nedeljno, razumeš, kao ti mili živiš u realitiju. Ovaj, neka novinarka ga je nešto pitala, kao povukao si, nema te nigde, kao, ne, povukao si se sa scene, a on kaže nisi se povukao. I novinarka kaže, pa da, kao, nema te po medijima. Kaže, šta će mi mediji? Mislim što to rekao na drugi način, ako malo, kako je rekao? Verovatno na njegov način. Tipa, boli me kurac za novinare. Znaš, taj neki fazon. Razumeš, što mi je bilo potpuno u redu. Znaš, kao, ako te nema u medijima, kao povukao se. Da, povukao se iz medija, zato što ne želim da budem u tim medijima, jer mi nije, ne prija. Razumeš, s druge strane, hvala Bogu, bez medija kao super radim i zašto ja ne patim od toga da me mama i tata ili žena ili deca da me viđaju na televiziji. Nije mi, znaš, to verovatno patiš od toga kad imaš 19-20 godina, znaš, kad praviš neku karijeru, pa realno, i dan danas je u 99% slučaja to koliko ti ima po medijima, toliko i radiš. Hvala Bogu, ja sam onih 1% i to mi prija nenormalno. A jesi čuo njegove nove sad stvari koje smo... Pa ja sam kod njega čuo gomilu nekih stvari. On radi taj neki ono klasičan hip-hop, ono 90-ih, to hip-hopio, ne znam kako je on već to nazvao i dokle je stigao sa svim tim. Pa radi i neki trap, radi sve i svašta. Čovjek ne može da pohvata više šta sve izdaje i koliko toga, koliko toga snima. Mislim, ja njemu, s jedne strane mu zavidim što i dalje ima želju, ovaj, toliku želju da to radi. Iskreno, ja sam se povukao, ja nemam više želju, ja sam na vreme, znaš, imam kući, napisao sam brdo tekstova, radio sam neke bitove, u nekom trenutku sam prestao radim bitove, jer iskreno nemam ni vremena da sedem previše da se bavim kuckanjem bitova, ceo život radim sam pišem tekstove, sam radim muziku, u studiju ne mogu ja to kao da odem i snimim i onda odem kući, a neko mi to miksa i zove me kad je gotovo, nego je to neki proces koji onako kao da radiš. Ako kažem u rudniku, onda će ovi rudari da kažu, ne znaš ti kako je u rudniku, ali realno, realno užasno naporan posao, znaš, i fizički, i psihički, i svakako. Ovaj, i onda, znaš, da bi se time bavio na pravi način, opet moraš to da promovišeš, opet moraš da praviš promocije, moraš da ideš po emisijama i ne znam šta već sve, iskreno ja se toga zasitio. I onda kad pomislim na ceo taj proces od trenutka kad snimiš pesmu, pa do trenutka kad to treba svi da čuju, meni se ne radi. Majke mi ne radi mi se. I onda imam to, snimim jednom u godinu dana ili jednom u 3 godine, snimim jednu pesmu, 2 pesme, nema promocije, nema ničega, uradim spot, stavim na YouTube, stavim link za download, free download pesme i to je to. I tako, to je demo varijanta, ono, vratio sam se u demo fazu i tako mi prija, to mi je super.
Pa dobro, čisto da vidiš kako bi to izgledalo i... Pa, ono nekako zadovoljio neku svoju potrebu za tom nekom muzikom. Kažem, imam gomilu tekstova, verovatno da imam više vremena, sad DJing stvarno, ušao sam u to ono iz zezanja kao hobi. U stvari se ispostavilo da je posao i da oduzima mnogo, mnogo vremena, da si na putu po 3-4 dana nedeljno, preostala 3 dana kad si kući sačekate milion obaveza koje su vezani za porodicu, znači da ne pomisli neko to kao DJ ide 3 dana radi pa 4 dana kao leži i ne znam, razmišlja o smislu života ili brenu plafon ili ne znam šta. Onda kad se vrati čekate milion obaveza koje svi mi naravno imamo, a pored svega toga, da bi radio kako treba da radiš, treba da sedneš kući da napraviš neke remikse, treba da sedneš da poskidaš brdo, da preslušaš tonu neke muzike, da iz te tone muzike izvučeš možda 3 pesme koje valjaju. Onako, oduzima stvarno puno vremena. I onda i ne stižem, dešava mi se da uđem u studio, da snimim neki pilot, neki demo snimim, i onda 3 meseca ne uđem u studio, ne stignem. I onako, to je malo problem, možda bi trebalo se kloniram, pa onda... kao jednog da pošaljem u studio da radi, jednog na DJ-inga, ja da idem negde da vozim kajti duže. Da ne bude Gru 2, da je samo tvoj album, nego i da, tvoj da. Dvojnik. Da, ako može Gru 5. Da. Da. Ti ne pominiš druge repere u svojim tekstovima i retko kad ih i komentarišeš javno, ali ima eto neki koji te komentarišu, na primjer Bule iz grupe Sia. On je jednom prilikom izjavio, Gruna se plaši. Šta je tom prilikom teo da kaže? Si čuo za tu njegovu izjavu? Ne, ja sam čak jako dobar prijatelj sa Vuletom i sa Markom i Markom i Sije. Ne znam ja za to. Iskreno, prvi put čujem. To je bilo jednom prilikom o jednim novinama napisano. A dobro, to je, vidi, vrlo moguće da je nešto što je izvučeno iz konteksta. Znaš, možda im je izlazio album, pa kao bit će dobar album, pa možda u tom, mislim, ne znam, koji bi drugi razlog mogu da ne kapira. Pa moguće, moguće. A možda i zato što ste prijatelji, možda je namerno hteo da isprovocira. Možda neka prozika, ali ne znam. Iskreno nisam čuo, ili ko zna, možda je bilo jako davno pa da sam čuo, da sam zaboravio. Ja ne znam za to, iskreno. A šta misliš o ovima koji pune arenu, a muzika im je blago rečeno kič? Da li je to merilo uspeha da napuniš arenu? Jeste. Danas je napuniti arenu da sve karte pokloniš, da ne prodaš ni jednu, da pokloniš sve karte i da napuniš arenu, je uspeh. Moje mišljenje. E sad, ne pričamo o kvalitetu muzike. Na kraju krajeva taj kvalitet muzike pokazuje kako je stanje u društvu. Ono kao kako je društvo, kakva je država, takve su nam i zvezde. Jel' tako? Takvi su nam i programi na televiziji, tako na scenama. Znači, znaš, ja u nekom razgovoru sa nekim ljudima koji su dosta mlađi od mene, kapiram da znaš, oni jadni nisu krivi što slušaju tu muziku koju slušaju, što to više nije muzika, što tu nema ono trunke umetnosti. Mediji su krivi što je to tako. Mediji su im predstavili, od malih nogu im predstavljaju da je to tako ispravno, da to tako treba da bude. Znaš, koliko god imaš kući, ja kažem opet, znaš, ima ta priča, sve kreće iz porodice. Ok, ti svoje dete vaspitavaš, učiš ga svemu i svačemu, usmeravaš ga, naravno, ne ona varijanta da ga udaraš po glavi non stop i kažeš to mora ovako, ali kroz igru, kroz gomilu nekih primera i svega pokušavaš da mu onako indirektno pokažeš šta valja, šta ne valja. Međutim, onda kreneš škola. Jako malo dece će da se odupre tome. Znaš, kad ti odeš u odeljenje gde ima 30 klinaca, od 30 klinaca, kao jedino ti slušaš nešto što je drugačije, a svi su ostali u fazonu to kao idemo, neću ja nabrajam zvezde, većina te neke dece će u nekom trenutku da se povinuje tome, da se jednostavno uklopi u društvo, da ne bude ono crna ovca, ali tako. Pa ja kapiram sad da je jedan od... Mi smo se ono 90. kada smo počinjali, borili protiv toga da svuda budu narodnjaci. Ne narodnjaci, nego taj turbo folk. Znaš, kao, to je bio jedan od zadataka te neke hip-hop muzike, hip-hop koji je nekad bio, ono što se kaže, najinformativniji muzički pravac, ono što je nekada bio davno rock'n'roll, a toga danas nema, i ja mislim da današnji reperi, da je to varijanta, kao, ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se, i to je to. Svim što, eto, uvukli su im se u redove, sad im uzimaju velike pare za pesme, i narodnjaci su počeli da repuju ili
da pevaju preko nekih trep aranžmana i mislim, nemam pojma. Sve je onako čudno, nemam pojma, ne znam. Ja sam više za to da postoji, znaš, kao imaš ovu muziku ovakvu, ovakvu i kao svaki pojedinac i normalno da sve to da bude bar delom zastupljeno nekim medijima i da svako može da bira ono što voli. Ali mislim da ceo svet ide u tom pravcu da svi budemo isti i da svi isto razmišljamo. Kako nam kažu. Da, ti si rekao da ipak ne želiš da ti refrene pevaju zvezde Granda. I to si napisao jednom prilikom, onako jedna duža objava kada si najavljivao svoje pesme. Na Facebooku je bilo, da. Pa ne, to je ta priča, mislim, jednostavno ja kapiram da je moja muzika drugačija od onog čime se oni bave i jednostavno ne treba mešati babe i žabe. Mislim, ali eto, ispostavlja se da ja sam od onih koji razmišljaju tako, ima gomilovi što razmišljaju, treba mešati babe i žabe i onda dobiješ, kako možete se nazove, baba i žaba, eto, u žabi već imaš i babe i žabe, i to je to. Bažaba. Baba žaba. Da. To. Ali opet, s druge strane, droga se pominje u mnogim tekstovima današnjih zvezda, da ih tako nazovemo. Da. Ti to ne pominješ. I ne podržavam, apsolutno. Apsolutno ne podržavam. Znaš, kao čovjek, kroz neko detinjstvo i odrastanje prođe sve i svašta. I probaš i ovo i ono i ne znam šta. Ali mislim da svako ko nije povodljiv, ima neki karakter, skapira da neke stvari nisu dobre. Znaš, imam brdo drugara koji su, ne znam, počeli nenormalno da duvaju sa 30 godina. Realno dve godine kasnije ja sam tu čovjeku više ne mogu pričati. Znaš, kao, okej mi je neko srola, pa kao dune negde, nekad, pa, znaš, ali kao ljude koji dan započinju tako što otvore oči, razumeš, i onda kao ceo dan prođe u istom tom filmu, znaš, kao nekako više nemamo zajedničkih tema, ne kapiramo se. Znaš, ja nisam u fazonu da sedimo dva sata, se gledam, nisam u fazonu kao... Znaš, imam drugačiji tempo života. S druge strane, sad ne znam, kokain i ne znam šta, to je toliko otišlo u krajnost, da ja mislim da pola ljudi po gradu i ne znam šta šmrče, da im je isto da li im daju šećer u prahu, brašno ili kokain, ali su moderni ako šmrču. Da ne pričamo, bolje ću ti. Na kraju kraja radio sam tu pesmu koja je dobar deo ljudi skapirao potpuno pogrešno, ali nije moje da objašnjam. Ja mislim da sam bio dovoljno direktan i svako ko želi da skapira šta sam hteo da kažem, Kilo Hoki pesma, mislim da svako ko želi da skapira šta sam hteo da kažem, da će jako lako skapirati. Znaš, ali opet se vraćamo na to da je muzika postala zabava, najjeftinija zabava, i znaš, ti nemaš ništa ono kao kupim ploču nečiju, pa slušam ploču, pa kao šta je Milan Mladenović hteo da kaže pesmom, znaš, nego kao što ja, danas je varijanta što ja da razmišljam šta je on hteo da kaže, kao, što mi nije rekao direktno, znaš, tako da, verovatno, znaš, danas sve treba ljudima ono kao ispričati jako direktno i jako bukvalno, da sve to bude onako spakovano, onako prilično banalno, da bi taj neko mogao bez ono odvajanja 3 sekunde da razmisli o tom tekstu, znaš, da skapiraš šta si te da kažeš. To je kao kad vidiš na proizvodima. To je varijanta, znaš, kao umetnost je napisati neki tekst koji ćeš ti da shvatiš na jedan način, ovaj na drugi način. Znaš, kao, danas, ne znam ko to radi, jel ima neko? Pa ne znam, to je kao kad piše na nekom, ne znam, na nekom proizvodu, na nekoj mašini da piše da to nije igračka, ili tako nešto, da. Objašnjavanje. Da. Ali da li tu ima i površnosti? I ono, kao, hoću da čujem pesmu, odmah da je skapiram na prvu loptu i to je to. Ako upravo ne mogu, je to o čemu idem pričam. Dalje, šta ovaj priča? To je upravo to o čemu sam pričao. Znači, ljudi nemaju vremena ili ne žele da odvoje vreme za muziku onako kako se to nekad radilo. I što manje reči da bude. Na kraju krajeva i to, da kao hip-hop, koliko pričaju. Kao moraš da im ponavljaš. Da, u nekom trenutku sam čak skapirao da je jako bitno u pesmi imati jednu prilično debilnu frazu koja se vrti u nedogled, jer to ljudima odmah zakuca tu. Znaš, ono, na prvo slušanje, to je to. Jer, opet, danas muzika tolika je ono hiperprodukcija da više nema, znaš, kao ja znam kao klinac, ranije ploče, pa onda CD, pa ti to preslušaš dok se ne izliže, dok ne umre ploča, dok se ne raspadne, razumeš? Znaš sve od reči do reči, svaki tekst od reči do reči, znaš. Ovo danas novo, ne znam ništa. Znaš, kao uhvatim negde, uhvatim sebe da znam po neku frazu negde kroz
kroz pesmu i to je to. A onda čujem pesmu iz 92. tipa NWA i skapiram da znam, nisam je čuo bre 15 godina, ja je znam od početka do kraja svaku reč. I mislim da, da se tad muzika slušala na pravi način. Danas je to opet to, to što pričamo, onako prilično površno, kao ljudima moraš da se režeš to na, na prvu loptu da skapiraju šta si hteo da kažeš. Ako si probao nešto to malo da, da upakuješ pa da neko malo tome posveti pažnju, da toga ne vrši. A šta misliš, eto, rekao si da ne podržavaš drogu, ali neke tvoje kolege čak i na, na Bini to radi. Ma te zapale. Pa vidi, mi, mi smo, ne znam, različiti smo ljudi. Svako, ono, svako forsira ono što misli da treba da forsira. Ja sam, koliko god da živim, nezdrav život. Klubovi, takav je posao, ne znam, i tu se popije i sve, ali droge ne. Ja sam opet nekako sportski tip i, i kao volim, volim klinca da odvedem na košarku, volim da ga odvedem da uči da vozi snowboard, da uči da vozi kite, da ne znam šta. Meni jednostavno, ajde opet da krenemo od te kao naj bezazlenije varijante to marihuana, ja ne znam, ja, ja bi umro da vidim klinca da duva. Znaš, jer ja njega zamišljam potpuno drugačije, zamišljam ga kao nekog, da šta trenira fudbal. Fudbal nije sport koji je meni nešto, nešto pred... Volim fudbal, ali daleko ali ti igraš manje basket. Nego košarku, da. Daleko manje nego ne znam šta, ali kao ja vidim da ono stvarno voli taj fudbal i da uživa u tome i to mi je super skroz, znaš, to mi je mnogo bolja varijanta nego da mi sedi na, na ovom terenu u kraju gde smo mi ono nekad igrali košarku maltene i po mraku, a danas došli su idioti i isekli konstrukciju i odneli ne znam gde, ovaj, i, i sad tu sede klinci kao piju pivo i duvaju. Mislim, znaš, kao ne vidim konstruktivnost to, gde, kao gde te to vodi, kao šta, uživaš u životu i dokle tako, šta. Znaš, imam gomilu prijatelja koji duvaju i koji su u fazonu, to je super, to je ok, to je njihovo mišljenje, moje mišljenje je drugačije. Znaš, a i opet se svodi na to da, da i kad smo mi bili klinci, bila je ta varijanta sa marihuanom i kao bio si užasno cool ako duvaš, e danas je samo malo drugačije, danas je užasno cool ako šmrčiš. Danas je kokain ono zamenio marihuanu, tako da ovi što duvaju, oni su sad kao... A pre je bilo fora zapaliti cigaretu, da. I to. To kreće negde u petom, šestom, tako, petom različu, čini mi se, tako nešto. Da. A još jedna od zavisnosti koja se pojavila kod naših ljudi jeste i zavisnost od realitija, i to traje već više od 10 godina. Ti si bio u Velikom bratu 2009. Šta te navelo tada da uđeš u tu kuću i kakva su tvoja iskustva? Pa moje iskustva su takva da ja, mislim, vidi, s jedne strane mi je drago što sam bio, vidio sam kako to izgleda iznutra. Zašto sam otišao unutra? Otišao sam jednim delom iz neke radoznalosti, malim delom, i većim delom zato što sam dobio finansijsku ponudu koja mi je u tom trenutku bila fenomenalna. Druga stvar, bio sam u fazonu, ok, to je mesec dana, traje mesec dana mogu da da izdržim. Realno, prvih 20 dana mi je bilo okej, okay, poslednjih 10 dana sam mislio da ću da umrem, da, da eksplodiram. Ovaj, ove ljude koji danas po realitima provode po 3 godine, ja njih stvarno razumim, ne vidim, ne znam kakve su tu pare u pitanju, šta je, ne vidim, ne uspijem da skapiram šta ih pokreće, šta ih tera da ostaju tu, da li je to neka želja, ja ne verujem da oni čak uzimaju ne znam kakve pare. Prvo, na, ono, na, na prvom mestu to. Znaš, kao da znam da će da bude godinu dana, pa će da izađe sa 500.000 eura, razumem, kao ok, možda napolju ništa ne radi, ovaj, trebaju mu pare da prehrani porodicu, ne znam šta, pa kao to, to još mogu da skapiram. Ali ja ono, jako dobro znam da neki ljudi tamo bleza po, ne znam, 150 eura nedeljno. Mislim, znaš, kao čemu? I kao jedan reality 9 meseci, godinu dana, a onda kao pauza mesec dana kreće novi, kao opet toga isti čovjek, u tom realitiju, pa kreće novi, opet, toga, da, tri godine, čovjek tri godine provede na televiziji. Znaš, kao, da li to zavisno, da li to ono potreba da budeš u centru pažnje, da produžiš svoju neku, svoj vek trajanja, taj neki javni vek trajanja ili šta već, nemam pojma, ali ovaj, meni je to užasno bolesno. Druga stvar, reality onda i danas, to su dva sveta, čak i tada daleko od toga da je to bilo sad nešto, da je to bilo neka kultura ili ne znam šta, ali je bilo nekako zanimljivije, kraće je trajalo, bile su neke igrice zanimljive, ne znam šta, danas nema igrica, danas je ono ko će kome s oproštenjem da jebe mater i ko će koga da s oproštenjem jebe, ili tako. Na to se svodi. Ovaj,
Drugo, taj izbor ljudi koji učestvuju u realitijima danas, u odnosu na ono kako je bilo te 2009. kad sam ja bio, bili su ljudi koji su potpuno, znaš kao neki ostvareni ljudi, neki normalni ljudi, neki ljudi koji opet većina, bar ono 90% ljudi koji propagiraju neke normalne one životne vrednosti, nešto, razumeš? A danas, realno, čast izuzecima su ono prostitutke i majmuni. Znaš, sad pre neki dan sam pričao s nekom novinarkom u Podgorici i on sam rekao možda zvuči, možda ću da zvučim prepotentno, a na kraju krajeva i neka zvučim prepotentno. Kao to, ti ljudi nisu moj nivo. Ja ne želim da budem među tim ljudima. Znaš, ima ono, s kim si, tako si. Uvek ima, kažem, uvek ima izuzetaka. Uvek ubace dvoje, troje nekih normalnih da ljudi gledaju kako će ovi da odlepe narednih, ono, mesec, dva, tri, pet, razumeš? Ali taj sastav, većina tih ljudi, to galamđije, to ovaj psuje, ono, ne zatvara usne, znači, znaš, kao čovjek ima ćerku, ono, kao, a gadosti koji izgovori nekoj devojci, ono, ju, majko moje, ono, nestvarno, nestvarno. I desi mi se tu i tamo da noću kad legnem da spavam, tipa 3, 4, 5 ujutru, ono, prelistam programe, pa kao to zakačem 3, 4 minuta, pogledam šta ima i to što vidim. Mislim, ne prođe sezona realitija da me neko ne cimne. Kao je, kreće sad Zadruga, kreće ovo, kao je li bi učestvovao. Znači, opet trudim se da budem pristojan, kažem, hvala, mene to ne interesuje, to je drugi svet, znači da nekog drugog, i to je to. I realno, ja sam tih mesec dana jedva izdržao u tom velikom vratu. Ja ne mogu da zamislim da me neko sad zatvori sa nekim ljudima onakvim kakvim jesu na, ne znam, 9 meseci negde. To mislim da normalno ne može da izađeš. A tamo ima neko koga si ti upoznao još tada, kad si ti bio on i dan danas po tim realitima? Pa ima sigurno, ja sad ne mogu, ne znam na koga konkretno misliš. Ja mislim da je onaj, je li onaj Miki ili kako? A Miki, da. Jeste, Miki, da. Da. A dobro, Miki je po zanimanju reality, sad ima to i reality igrač, to sam primetio da tu frazu koriste mnogo, kao, valjda zvuči ozbiljno, kao neko zanimanje. Ali i tamo se svašta dešava. On je dobar reality igrač. Evo, ako govorim, Miki jeste dobar reality igrač, Miki je namazan, nestvarno namazan. Ali tamo su prenosili i sahrane članova porodice, učesnika tog realitija i svašta nešto. Ma, ne, meni sve to... Ja nemam reći, ja ne znam šta ti kažem. A tebe su jednom pozvali da nastupiš u realitiju kao... Da budem gost. Da, da budeš gost. I tu prosto neverovatno kako se... kako je tu došao do jedne tuče sa Đanijem Ćurčićem. Da, kao zove se dva grobara se potukla. Da. Pa da, pa mislim, Đani vjerojatno i popio, ne znam šta, i onda izgovorio tu gomilu nekih stvari koje apsolutno nisu bile na mesto. Tako da se desilo sve to što se desilo, daleko od toga sam ponosan na to, uopšte nisam ponosan na to, voleo bi se nikad nije desilo. Ali eto, situacija je bila takva da se izdešavalo sve to, da smo se nešto potukli. Nije to bila nekakva, ne znam kakva ozbiljna tuča, na kraju krajeva tu svi skoče, razvojete, ne znam šta, nije to. Ali eto, još jedan pokazatelj da mi tako nešto ne treba u životu. A da li ti trebalo u životu, ok, ti snimio pesmu Adrenalin Junkie, da li ti je trebalo pre 10 godina, mislim da su pisale novine, da si bio na jednom zimovanju koje ćeš pamtiti na Alpima? Zimovanje dosta pamtim, ja volim zimovanje, ali to ću pamtiti definitivno, da, to je bilo specifično. Pa ne, ja volim te neke sportove koji su na neki način malo adrenalinski, to ne znam, kite, snowboard, pa sam ne znam, ono, do bungee, skako iz aviona, sve te neke stvari su mi jako, ne znam, nekako mi to prija. A to zimovanje je bilo, to je bio adrenalin, majko moja. Kad je to bilo, mislim, 2012. u Francuskoj, da smo drugi dan zimovanja, kraj, ono, posljednja žica, ja sam bio sa suprugom tamo i njoj sam rekao da ide u hotel, ona se spustila stazom dole do grada, u stvari dokle već ide, pa ona gondola, ne znam šta je, onda hotel, a sa par drugara sam krenuo van staze, videli smo jedan deo koji gleda dole ka gradu i onda je bila varijanta kao možemo mi tu dubok sneg, niko nije prolazio, međutim onda smo skapirali zašto niko nije prolazio. U nekom trenutku sam se odvojio od njih, ja i još jedan prijatelj,
još jedan prijatelj i ja, tako, da se izrazim kako treba. I završili smo na litici nekoj koja je ono, nije varijanta, padneš pa ću kao da slomim ruku ili nogu, ne, padneš i pogineš. Znači ozbiljna litica. Naravno, ne sneg, nego stene i ne znam šta. I onda je, boga mi, jedno dva sata bila borba za život dok nije došao helikopter sa spasiocima. I to, vezivanje i... Korpom, podizanje. Ne, korpa, da. Kajiš ovako, kajiš i sajla vezana za kajiš, da. I onda te dižu gore, pa te uvuku u helikopter i dalje. I čak i to nije ono kao što sam zamišljao, pošto u nekom trenutku kreneš se vrtiš, pa se brže i brže se vrtiš u krug, razumeš, ono je opakao. Ali opet, sad kad se završilo, ono, kad ne razmišljam o tome kao je mogu se da pogineš, nego se završilo kako se završilo, koje jedno jako lepo iskustvo, znaš, kao vozio sam se helikopterom na sajli. Znaš, kao kad bi mi se to desilo u životu, gde? Jedino u nekom, da, u nekom filmu. Da, da, ali jako, jako, jako lepo iskustvo. Da. Interesantno, u stvari. Da, interesantne su bile i reakcije na tvoju pesmu, Samo za tvoje oči. To je pesma koja je verovatno najbolje opisala starlete. Kako ti gledaš na to? Pa baš tako kao što sam ispričao. Mislim, pa ne, vidi, ja čak poznam, dosta devojaka koje su bile po nekim mojim spotovima, su kasnije postale jako popularne. Sad pokušam da se setim, da li je neka bila popularna i pre toga? Vrlo moguće da jeste. Možda i nije. Ali realno, da, te neke devojke koje su bile u mojim spotovima su vremenom postale jako popularne. Da li odmah posle spota, da li su odradile na račun tog spota još jedan, drugi, treći, pa onda krenula priča. Modelstice definitivno posle tog spota. To da, da, da. Pa mislim da je, da neko mi je čak pričao da je Vrba u stvari na osnovu tog spota u stvari dobio ideju da napravi grupu Models. Ali, nebitno, to je pitanje za njega. Ne znam, da ne pričam sad, kažem, čuo sam. Opet, medijima su potrebne takve devojke koje će da isprovociraju čitaoce ili gledaoce ili šta već, time što će da pokažu grudi ili ne znam šta. Ljudi danas, opet se vraćamo na tu jeftinu zabavu, ljudi su danas navikli na ono instant varijantu, znaš, kao da može istog trenutka da se dobije i da je jeftino. I to je to. I na kraju krajeva to starlete nije to pojava koja je samo u Srbiji, toga ima svuda, na svetskom nivou. Daleko od toga da mi se sviđa, to Kardashians, ne znam šta, ja to ne kapiram, iskreno, ja to ne razumem. Znaš, kao, zašto bi mene interesovalo šta ona radi? Mislim, stvari, ko zna, možda kad bi pogledao, možda bi se zainteresovao, ne znam. Realno, nisam uspeo sebe da nateram, da pogledam bilo šta od toga. Ono, ne interesuje mi jednostavno. Aj, pa ću se vratim. Mnoge stvari koje se dešavaju danas su mi nekako... Znaš, ne vidim sebe o svemu tome i onda sam uspeo u nekom trenutku da napravim neki svoj mali svet u kome funkcionišem super i u koji sam ubacio sve stvari koje meni prijaju. I tu imam male prozore koje mogu da otvorim sve na vreme samo da vidim šta se dešava napolju. Hvala Bogu, imam internet putem kojeg mogu da dođem do bilo čega što mi treba, tako da ono, televiziju ne gledam, radio realno i ne slušam tu i tamo, ne znam, zakačim popa, volim da slušam ono, nekim njegovim emisijama, mislim da je jako duhovit, dobar voditelj, ali realno ne slušam nešto radio i kad slušam radio volim da pustim te neke stanice koje vrte muziku, to je nekad bio Radio Indeks, sad mislim se zove Radio S2, na primjer, gde puštaju te neki pop, rock, nešto staro, neke stvari koje mogu da čujem u bilo kom trenutku, ali realno uvek mogu da sa telefona pustim muziku koju inače slušam i kao uglavnom to slušam u kolima. Znači, ta pojava starlete i sve to je jedna od stvari koje su ono s druge strane zida, ali tako? Ali sam opet na neki način vezan za celu tu priču. Cela priča je ovako dosta kompleksna, niti možeš njih da kriviš zbog toga što funkcionišu na taj način na koji funkcionišu, jer realno njima je predstavljeno to kao ispravno, kao ispravan model, isto kao što danas mali milion devojčica gleda neki od tih starleta na televiziji i kao, ja, ono je uspela u životu, hoću ja sutra isto ovako. Znači, taj roditelj čija ćerka to kaže, ne znam. Među tim devojkama, naravno, ima prostitutke, naravno, nisu sve,
ali ima prostitutke. Ovaj, pa onda naročito to, kao, zamisli sad ćerka ti vidi tu neku prostitutku koja sebe naziva starletom i kao ja bih volila ko ona da budem uspešna, mislim, stvarno pa kao. A opet, kažem, dosta njih i znam privatno, pa sednemo, pričamo o nekim stvarima, znaš, ti skapiraš da ta neka ljubav kako je mi zamišljamo, kako je nekad funkcionisala, toga više realno nema. Ili ima, ali u nekim presmešnim procentima. Ovaj, sad je osnovna ljubav ono prema novcu i prema lagodnom životu. Tako da mislim da devojke danas čak ne gledaju s kim će biti, znaš, ona varijanta, znaš, kao šta ću ja s njim, kao da volim ga, ali on je student, on nema perspektivu, kao šta ja tražim s njim. Pa ništa, mila, za sručni rukave radi i ti, pa kao nek radi i on, pa ćete imati nešto. Tako bi trebalo da bude ispravno. Međutim, znaš, ima gomila devojaka koje su u fozonu kao ja sam svoje završila, ja sam lepa. Znaš, i to je to. I kao to što je lepa, to valjda treba da znači da ona treba da uživa ceo život. Mislim, onako, malo idiotsko razmišljanje. Ali kažem, tako im je predstavljeno putem medija. Onda čak te neke devojke, sad ono, neki ljudi gledaju kao, znaš, kao sve su glupe, ovakve, onakve. Ne, neki od njih su užasno pametne. Tu par prijateljica koji su užasno pametni. Ti kad pričaš sa njima, ti skapiraš da negde iz nekog ugla ona potpuno u pravu. Znaš, ako ti imaš s druge strane tipa koji nema grama mozga, a ima brdo para, i ponaša se onako kako se ponaša, realno on zaslužuje da mu ona uzme pare. Bez trunke ljubavi i čega. Razumeš? Mislim da, znaš, kao sve je nekako, znaš, nije crno i belo, definitivno. Nije crno i belo. A da je dobro, nije dobro, definitivno. Ja bih više volio da je sve crno-belo. Dobro, to morat ćeš da sačekaš na ta vremena. Da, izgleda, da. Ali opet, zanimljive su te neke devojke koje se predstavljaju kao blogerke. Šta to znači? Ja ne znam šta je, čemu, nemam pojma. Čemu bloguju? To sam čitao par puta, ne znam, nemam pojma, ne znam. Ne pratim ni jednu blogerku, tako da ne znam čemu to služi, iskreno nemam pojma. Ali, ti si bio u Dubaju. Većina tih devojaka voli Dubaj, pa mi kaži, pošto si bio, šta to ima tako zanimljivo devojkama u Dubaju? Rate, ja sam bio, ali ja nisam devojka, tako da ne znam šta je njima zanimljivo. Ja kapiram da njima, pored svega onog što je meni zanimljivo, njima je vjerojatno zanimljivo to što tamo stvarno ima mnogo para. I meni je zanimljivo što ima para, jer odem tamo, odradim žurku i uzmem fine parice, tako. Pritom znam da, ono, mislim, znaju svi, je bio da Arapi se onako prilično lože na devojke iz Srbije. Mislim, ko se ne lože, stvarno izgledaju to, koliko lepih žena ima ovde, to nema nigde na svetu. Ali ozbiljno, znači, ovo odgovorno tvrdim. Tako da kapiram da ono to za nekim lepim životom, lagodnim životom, idu tamo. E sad, šta rade i, znaš, ne možda kažeš da sve rade isto, pretpostavljam da je to onako svima jasno. Jedino je nezgodno je ta priča. Znaš, to isto s kim si, kakav si, to kao svaka devojka koja ode, biće gledana na isti način, bilo šta da radi tamo. Da li ode da radi stvarno kao neka hostesa u nekom klubu ili ode da se bavi prostitucijom, nekako ljudi to poistovećuju kao sve isto. Što nije u redu, naravno, ali to teško da možeš kod ljudi da promeniš. Na kraju krajeva, ne, zašto bi se ja bavio time šta ona radi tamo? Ako mi ona nije bliska, ako mi nije devojka, drugarica, sestra. Tako, šta me briga šta on radi? Šta me briga šta neki Pera, Žika, Lazara? Znaš, imam svoj svet i stvari koje mene interesuju, kojima treba se bavim. Ne interesuje me. Komšija može da me interesuje samo ako mogu na neki način da mu pomognem ili on meni da pomogne. To je ista priča, rekao si, ne pominjem druge repere ili ne znam, muzičar i to. Ako mogu nekom na neki način da pomognem, ja ću da pomognem. Ako nemam ništa lepo da kažem o tom nekom, pa neću pričati, ne, zašto bi pričao, zašto bi se bavio tim nekim? Znaš, kao, imam, kao, bavim se sobom, bavim se ljudima koji su mi bliski i stvarima koje me interesuju, to je to. Ali, na društvenim mrežama, na primer, svi kače te slike, eto, taj Dubaj se često pominje kao mesto gde se taguju, i svi deluju savršeno, ti isto kao korisnik društvenih mreža si to primetio da svi izgledaju tamo perfektno, a da li je to u stvari neka vrsta bežanja od realnosti koja se ne sviđa tom nekom? Po svakom slučaju, da. U svakom slučaju. Pa mislim da, znaš, ima tu brdo devojaka koje, ja ne znam ošte, znaš, kao, dakle, ideja da
znaš, da kao ovaj vikend je u Dubaju, ovaj vikend je u Milanu, ovaj vikend je u Parizu, ovaj vikend je u Las Vegasu, a pritom kao, pa kao što pesma kaže, tata radi u nekoj fabrici za 30.000 dinara, razumeš, Keva je domaćica i ne radi nigde, i kao dobro mile ti zapitaš, znaš kao, ti se time hvališ, kao ok, pa ako, već, ako ti to prija i ako uživaš to, uživaj za sebe. Znaš kao, nemoj se hvališ time, šta će ljudi o tebi da misle? Znaš kao, ko ti je platio, tata ti je platio put u Dubaju, u Milanu, u Las Vegasu, ne znam, mislim, znaš, mislim, jako je očigledno, znaš da varijanta, kao, dobri smo drugari, a on ima para, pa mi on plati. Znaš kao, verujem, verujem, verujem. Da je, znaš, kad beba bebi to, kao, ne, kad mali Rom kaže Ćaletu, kaže, tata, treba mi 100 evra, kaže, a verujem, verujem. Da, da. Ima i raznih dobrih, da. E, ovaj, ali koliko to utiče, na primjer, da mladi, eto, koji vide te slike, i onda oni hoće tako nešto, koliko to utiče da sve više mladih pati od depresije? Pa, vjerojatno da, zato što, ne znam, s jedne strane, pretpostavljam da to tako funkcioniše, ako gledaš to, vjerojatno za nekog psihologa, psiholog, pitanje, ovaj... pretpostavljam da ako, znaš, gledaš oko sebe ono milion nekih ljudi za koje nemaš predstavu kako su napravili neki uspjeh i svi kao uživaju u životu i sve je fenomenalno, ovaj, a ti ne možeš da napraviš ništa, vjerojatno to u nekom trenutku dovede do neke depresije, pretpostavljam, ili opet do toga da kreneš nekom stramputicom, tako. A šta misliš o enormnoj količini pornografije koja nikad nije bila dostupnija, sad možeš na telefonu, na kompjuteru? Ali šta je fascinantno tu kad je pornografija u pitanju? Meni je fascinantno to da ti je dostupna pornografija u svakoj sekundi u toku dana i ti i dalje ideš da gledaš pevaljku koja će da pokaže sise, a gluva kao top. Zato što će da pokaže sise. Skoro sam bio u nekom lokalu, prvi put od u Beogradu, nikad nisam bio pre toga u tom lokalu, ali kao to je fenomenalno. I bio neki bend gde devojka pevala gluva potpuno. Ja na kraju nisam vidio nikako izla. Da li je pokazala grudi, nije, ne znam. A ovaj, ali potpuno gluva. A onda gledaš okolo sve te ljude koji su namontirani kao da je u najmanju ruku dodala Oscara. Oni svi znaju te pesme i oni pevaju te pesme i njima uopšte ne smeta to što je pevačica u falšu 80% pesme. Znači, uopšte, to je ta priča o muzici. Znaš, više, nemaš ljude koji će da čuju i da odrede šta je dobro, šta nije dobro. Ko sve je dobro, ako znam tekst, sve je dobro. Znači, kakve veze ima sad što ona falšira, ni ja ne znam da pevam. Pa da, ali ti, Mila, nisi na bini, nego je ona na bini. Znaš, ne kapiram. I to, gomila izvođača, ok, ja kapiram to, 21. vek, provokacija, na kraju krajeva to funkcioniše već 100 godina, ne znam, gomila primjera Madonna, ne znam šta, koja celu karijeru funkcioniše tako, onda neki pokušaj nekih naših pevačica da budu Madone i to baš ne ide tako. Ovaj, ne može baš svako da bude Madonna. I kapiram da je provokacija neophodna, ali opet treba imati meru, a s druge strane, nije dovoljna samo provokacija. Mislim, ne bi trebalo da bude dovoljna samo provokacija. Treba bi da imaš nešto što ćeš da ponudiš, a da to što nudiš da lakše predstaviš ljudima time što ćeš možda da ih sprovociraš nečime malo. Ovaj, ali ovde imaš gomilu ljudi koji funkcionišu samo na račun provokacije i ničeg više. Znači, nemaju apsolutno ništa iza sebe. Znači, nemaju pesme, nemaju glas, nemaju ništa, nemaju. Ali, ovaj, ali su dobri u provokaciji. Ali to je ono što si rekao, ne mogu da budu Madone, ali mi imamo one Fallen Madonna. Se sećaš one serije, alo, alo. Fallen Madonna, da, sećam se serije. Fallen Madonna with Big Boobies. Da. Rene. Da. Rene. Da. Rene. Ovaj, pa većina stvari, znaš, imam neki tekst koji sam pisao pre 100 godina koji nikad nisam snimio, ali to je nešto, kroz tekst se prođe nešto ovde veći Hollywood od Hollywooda. Znaš, ono, Hollywood je smešno za nas. Jedino što, znaš, kao, opet se vraćam ono, kako neki Srbin vidi Hollywood. Znaš, i onda kao, kako sam ja to video, i onda kad to ovaj, napraviš taj Hollywood ovde, Bollywood je ozbiljan. Onda dobiješ nešto što je, pa opet se vraćao na reč nakaradno, da?
Znaš, to, ovde ljudi pate od toga da budu uviđeni, da pate od toga da budu neka elita i sve to. Pa kakva je elita ovde, to takve elite nema nigde na svetu. Ja ne znam, ono, Zimbabve je verovatno bolje. Znaš, to, znaš, ljudi bez banke koji se za određene, banke u džepu nemaju, ne rade po ko zna koliko godina, ovaj, ali kad je neka manifestacija, tu su neke iznamljene haljine i sve to raskoš i sve glamurozno. I, znaš, to, znaš kao glamur u Srbiji, onako. Mislim da ima jako malo ljudi koji mogu sebi da priušte taj neki pravi glamur kad pričamo kao o onome kako bi to trebalo stvarno da izgleda. Znaš, a taj prividni neki glamur, toga ima koliko hoćeš. I mislim da ljudi, da najviše, da najmanje u stvari pokriće za to imaju ljudi koji se stvarno trude da budu glamurozni. Znaš, po svaku cenu. Znaš, i te priče, opet, sad kad kažem, da te pusti malo ti priče, znate. Samo ti pričaj. Ja uživam slušajući te. Da. Ali ovaj, koliko su, jel možemo da kažemo da da ima zaista kao nikada po broju poremećenih ljudi, poremećenih vrednosti možda. A ima, ali dobro, to je, poremećene vrednosti, to stoji, mislim, sve vreme pričamo o tome, ono, ovo društvo današnje, ne samo Srbija, nego i generalno, ali ovde onako, verovatno, malo sad, što je, znaš, sve to onako manje skučenije, pa je malo izraženije, ovaj, ali kao celo društvo počiva na poremećenim vrednostima. Ovaj, znaš, jedna od stvari, opet, pričali smo o muzici, to, znaš, kao ranije su bili tekstovi koji su bili, aj, pričamo o hip-hopu, bili su tekstovi koji su bili angažovani na neki način. Okej, okay, imao si neku pesmu gde ispričaš neku priču, ovakvu, onakvu, ali opet si ljudima trebao da, znaš, da taj tekst ne bude tekst koji nema nikakvo značenje. Znaš, mora da znači, mora da, da nešto, šta si hteo da kažeš? Znaš, kao, hteo sam nešto da ti kažem, kao, znaš, da skapiraš šta sam hteo da ti kažem. Ovaj, a danas toga nema. Onda na svetskoj sceni kad pogledaš to hip-hop i to, tu se pojavila gomila crnaca koji pričaju o kolima, o kurvama, o parama i o gudri. I sve se vrti oko toga. I ko je jači. I to je to. Ne možeš, jako je teško da nađeš normalnu pesmu sa normalnim tekstom, da taj tekst ima smisla. Onda to se prenelo ovaj, i kod nas, ono, kao crnci leče komplekse, ne znam, ceo život nije imao ništa, a sad nosi Gucci, pa je ono, cela pesma je Gucci, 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 Versace i ostalo. Ono se Guča, Gucci u Gucci. A ovde Guča, Guča, Gucci u Gucci. Guča, to je dobra ideja, treba zaštiti što, ukrašće ti neko. A, neka, neka iskoriste. Znaš, to, ja ne znam, kad sam bio klinac, nekako je funkcionisalo da, znaš, kad pričamo sad o tome, nekako je funkcionisalo to da, znaš, imao si ljude, uvek si imao ljude koji imaju i ljude koji nemaju. Imao si srednju klasu koja je bila dosta jaka, do ratova na Balkanu. Ovaj, srednja klasa koja je stvarno živjela lepo, ne znam, mene, ja sam kao klinac, moji su bili ta neka srednja klasa. Znaš, ti si mogu sebi da priuštiš ti. Roditelji su mogli sebi da priušte da, ne znam, odu do Italije, da odu u Nemačku, da odu, ne znam šta, ono su krenuli ratovi, pasoši, zid oko nas, nema mrdanja nigde, onda kad su skinuli sankcije, onda smo mi bili u fazonu, nemoj rušite zid, nama je super ovako. Ovaj, jer smo navikli, to je ta varijanta kad 20 godina jedeš ovo, onda ti nude ovo, onda ti je ovo slađe, razumiješ, jer si navikao. Ovaj, znaš, kao sad ti neko otvori, kao sad ti odjednom vidiš kao neki novi svet i to, kao ne bre ljudi, ja sam navikao na moj svet, pustite mene da uživam u svojim govnima, s oproštenjem. Ovaj, šta se početi pričam, opet odem A kakva nam je omladina? Odem u širinu, da, izvini, ti ih viđaš, da nastupimo. Imao si ljude koji imaju, ljude koji nemaju. Ljudi koji imaju su uvek, znaš, kao kupovali i nosili te neke robne marke koje su bile, znaš, ono, ozbiljne robne marke, skupe stvari i sve to. Ali, onaj ko je pričao o tome kako nosi ovo ili vozi ovakav auto, te ljude su gledali u društvu kao seljake. Znaš, taj čovjek bio seljak. Znaš, kao ja, ono, bos, čovjek seljak, razumiješ? A danas je to potpuno krenulo da, znaš, kao što si kupio neki Cavalli ili neki Gucci ili ne znam šta, ako nisi rekao svima da je to, znaš, a i to je krenulo tamo, druga polovina 90-ih, sa Versace, znaš, da si kupiš Versace košulju, nemaš, kupiš Versace košulju na kojoj nemaš ono, ovoliki onaj znak, znaš, preko celih leđa, do se vidi, znaš. Da.
Ali, na primjer, mnogi, hajde kažemo, najbogatiji, najmoćniji ljudi sveta, oni imaju nekakvu no-name garderobu. E, bio je u Brownu čovjek koji je vlasnik, ili sad Lupić, nemam pojma, Gambos, tako zove, ona trka luksuznih automobila po svetu što voze svuda to. Čovjek je došao u poncepanoj majici iz tegljanoj farmerke, patike. Znači, čovjek je milioner, kao devojka mu je ona Eve, who's that girl i to. To mu je devojka, ona je bila s njim. Čovjek je došao u poncepanoj majici. Znaš, ono, opušten potpuno, bez to, kao sad ću ja odelo, sad će kravata, košulja, sad će ja da sijam, da svi znaju da sam ja pun para. Kao ne bi došao čovjek se zabavlja. Ali koliko je tih koji se tako skockaju zaista puno para? To je tek priča za sebe. Pa ja mislim Beograd ima najviše milionera na svetu. Kad pogledaš kako izgledaju i kako se predstavljaju. A 90% njih na kamatama i ne znam šta. Tako da, ne znam. Ne znam. A kako ti izgleda ovo sa omladinom, na primjer? Tu je devojkama jako teško. Ona naleti na takvog tipa koji se predstavlja kao neko koji je pun para, ono stvari u dugovima, razumeš? I kako ti da se ne sažališ na takvu devojku? Ona se prevari, razumeš? Ona pati posle toga. Pa da, ima i veliki izbor. Ako to traže, naravno. Ali kako ti se čini, na primjer, to što imamo tako veliki broj, ne znam, abortusa, onda pune su ove čekaonice na infektivnim klinikama, sve su to mladi ljudi. Pa da, to je samo problem neobaveštenosti, ja mislim. Znaš, da je davno prošlo vreme odnosa bez zaštite. I mislim da je to danas ono nešto što čovjek ne bi smio da pomisli da uradi. Ali vidim da ima gomila ljudi koji i dalje imaju problem sa tim i u fazonu sa meneci. Znaš, i onda se dešavaju te stvari, to gomila bolesti, neželjene trudnoće i takve stvari. A koliko su škole krive za sve ovo? Nekako se čini da su nastavnici nikada bili više podcenjeni. Pa vidi, i to je, ja sad ne znam, meni su klinci krenuli u školu, ovaj stari je sad već šesti razred, mlađi je sad krenuo u prvi razred. I onda sve te neke stvari koje vidiš, ja ne znam, mi smo ono ranije smo imali neko školstvo koje je super funkcionisalo, gde je nastavnik imao autoritet, danas toga nema. Danas, znaš, ne do Bog nastavnik nešto da uhvati za ruku, da cimne nekog, znaš, kao dete možda ga tuži, može, tako da je s te strane nastavnicima pakao. Znaš, imaš decu koje su apsolutno nevaspitana, na koju roditelji ne potroše ono ni sat vremena nedeljno da im kao objasne neke stvari da ih vaspitavaju. Ne, deca su prepuštena sebi i onda izrastu tako divlja i bahata, pa maltretiraju te neke učitelje u školi. A onda opet s druge strane imaš učitelje koji su u školi, eto, znaš, kao njih ne interesuje da oni nešto nauče decu. Varijanta je kao ja čekam svoju penziju, imam još 2-3 godine do penzije lagano. Znaš šta, samo nek bude mir na času. Znači, kao na kraju zaključena ocena, svi mi petice, samo da ćuti. I toga ima. Druga stvar, da, krenuo sam sa tom pričom, to neko školstvo, kad smo mi bili klinci, svi ljudi koji su odavde otišli u svet, gde god, da li je u pitanju Evropa, da li je u pitanju Amerika, svi ti ljudi su bili nadprosečno inteligentni u odnosu na njihove vršnjake tamo. Znači, gde god da ih staviš, snađu se. Šta god, u kakvu god situaciju da ih uvedeš, znaju nešto o tome. I to je, ja kapiram da je to bio pokazatelj da je ta škola funkcionisala. A onda ti celo to školstvo onako rasturiš i praviš neko školstvo po uzoru na ne znam šta i napraviš nešto nakaradno opet. Da reći nakaradno, ja mislim, preimenu misiju nakaradno. Ja bih volio neko da mi objasni gde je logika da tipa zimski raspust kreće od nove godine pa traje dve nedelje, pa 20 dana idu u školu pa ide opet raspust. Znaš, a to je već neki period kad se zaključuju ocene i ne znam šta. Sad to dete koje je dve nedelje, znam i sad malo dete, drugi, treći razred, četvrti, nije bitno, peti, kako god, koje je bilo dve nedelje na odmoru, sad odjednom treba da se prešalta da je krenula škola, da treba da uči i ne znam šta. Znači, to nije na dugme, kao sad će. I onda kao ide 20 dana u školu i taman se ponovo kao malo, kao opa, idemo opet neki raspust. Kao, ko je to pametno smislio? Ja bih volio da mi neko objasni. Znaš, kao možda postoji neki razlog koji ja ne mogu da skapiram, pa volio bi neko da izađe na televiziji da kaže kao, to je urađeno zbog toga i toga. Zbog čega, ja bih stvarno volio znao.
Pa to niko živi ne zna. Znaš, onda sad su opet neki, evo da iskoristim priliku, nemam pojma, ovi stariji kao idu u školu i sad imaju informatiku kao obavezan čas, pa je nešto kao prepodne idu u školu, kad idu prepodne u školu, informatika je popodne. A, jer je gužva kao mnogo odeljenja ima u školi, a kao kad idu popodne, informatika je prepodne. Pa dobro, na sve to, moji klinaci krenu recimo ranije u školu, pa opet neke stvari godinu dana u tom uzrastu znači mnogo. Pa kao, da bi naučio neke stvari koje, ne znam, ne stiže da nauči u školi iz ovog ili iz onog razloga, treba da ga pošalješ na čas, na privatne časove engleskog, nemačkog, matematike, srpskog, ne znam šta. Na sve to kao ide na trening, većina dece verovatno isto tako funkcioniše. I kao ti sad imaš u drugoj smeni, kad treba da završiš sve te neke privatne časove i, ne znam, trening, neki sport, ovo ono, kao, e, sad moraš da odeš i u školu. Kako to neko može smisliti? Ko to može smisliti? Ja bih stvarno voleo ono, ljudi koji su ono zaduženi za to da negde izađu ono, kao da u nekoj emisiji da se pozabave time, da ispričaju, da objasne narodu zašto je to tako. Da li bi narod razumeo objašnjenje? Pa ja ne verujem da bi mogli da smisle dovoljno kvalitetno objašnjenje. Jer ja ne vidim ni jedan razlog koji je ono iole razuman za tako nešto. A koliko ti kao roditelj danas možeš da stigneš, se posvetiš deci, pošto govori se roditelji su preokupirani poslom pa ne mogu da se posvete deci, mnogo sati se radi. Da, pa mislim, meni je posao tako da puno putujem, tako da iskreno supruga je preuzela na sebe ono veći deo odgovornosti oko klinaca i ona se bavi klincima baš puno. Ja opet gledam svaki slobodan trenutak koji ugrabim da tu provedem sa njima na ovaj ili onaj način, sa starijim idem na treninge, ne znam, radim u kući kad mu nešto nije jasno od svega toga što ja znam, pa kao probam malo da mu objasnim, ili ako ne znam, zovem nekako zna, pa meni objasni, pa ja onda njemu objašnjam. Realno ima i takvi zadatak. Matematika, šesti raz. ali je sad sa ovoliko godina interesantno. Kad sam bio klinac nije me interesalo ovo što sad mi je interesantno, sednem da rešavam zadatak. Pa eto, kao sad sam zreo za te zadatke. Izgleda to nije samo kod tebe slučaj. da. A pominjao si medije i govorio si da, na primjer, kada je muzika konkretno u pitanju, ti muzički urednici da su uglavnom, ti si rekao, seljačine koje su spletom nesrećnih okolnosti. Da, došli na to mjesto. Spletom nesrećnih okolnosti po nas. Po narod. Da. Da, pa ja više ne, iskreno ja više ne znam ko je gde muzički urednik, zato što izbegavam bilo kakve kontakte. Jako retko se desi, ja dođem na neku emisiju, evo, kao sad kod tebe, jako retko se desi. Ili je to nešto što mi je u tom trenutku ono baš interesantno, mada se ne sjećam da je skoro bilo tako nešto, ili je u pitanju neki prijatelj koji vodi emisiju ili radi tu organizaciju, ne znam šta, pa onda ispoštujem njega ili nju, nije bitno, pa odem. A inače, stvarno sam se totalno povukao iz medija, više nemam predstavu ni kako znam kako funkcioniše, znam da i dalje muzika, što se muzike tiče, da funkcioniše tako što treba da platiš da bi ti vrteli spotove, to je ono što je 100%, od Sokoja naravno pare ne uzmeš nikad, ili uzmeš neke ono beznačajne pare, to je tema koju nismo obradili, više jako interesantna. Pa ima gomila ljudi koji realno nemaju kvalitet, ali imaju novca da plate emitovanja. I onda kapiram da ti neki muzički urednici i te televizije funkcionišu tako što, kao što bi ja sad vrteo od ne znam koga, ne znam šta. Ne pričam, daleko od toga da ljudi sad ne skapiraju, da ja sad pričam ovo što ja radio je ne znam kako kvalitetno. Ima milijardu kvalitetnijih izvođača, milijardu. Ne pričam o nekoj muzici, pričali smo eto o toj nekoj sceni do 90-ih, rock sceni, poprov sceni, ali pored gomile tih nekih interesantnih, dobrih stvari, svako će pre na svojoj televiziji da pusti nešto zašto je uzeo pare. I onda kao dođe jedan sa nekim sranjem i da pare, dođe drugi sa istim takvim sranjem da pare i tako njih 30 i realno za neku kvalitetnu muziku mesta nema. A da li misliš da je medijski prostor potpuno kontrolisan kod nas? Da, apsolutno. Pa mislim da je uvek i bio. Uvek je bio. Znaš, za vreme onih ratova si imao te radio stanice, nego TV stanice na kojima je non stop išla muzika. Znaš, no, kao ljudi malo zabave to, da zaborave. Znaš, sad imaš reality. Znaš, kao gledaš reality, kao ovaj bio s ovom, ovaj ovom, rekao ovaj, ovom udario šamar, ovo ono. Znaš, i kao krče creva, i onda kao dvoje se kresnuli, kao zaboraviš si gladan.
zaboraviš si gledan frižider prazma, nema veze. Prođete glad. Nema veze, pa to kao, a vidi njih, oni su gori od mene. Znaš, to je taj faza. Da. A ti si imao sukob sa kurirom, jer oni su govorili da si ti njima pretio i tako dalje. Čak su i pisali neke tekstove o tebi. Da li si naletao na situaciju da ti, na primjer, neki mediji kaže, slušaj, toliko i toliko košta, pa ćemo da te hvalimo? Pa ne. Ne, ja mislim da, pa ne, nema, ljudi iz medija nemaju potrebe da ti izađu sa tim predlogom, jer imaš dovoljno javnih ličnosti koje njima dođu sa tom idejom. Pa to se znalo, mislim, da imaš ono žutu štampu, da je ovaj novinar kod ovog naplati, da je, znaš, mislim, da ne pričamo o tome, da mora jednom mesečno da izađe na naslovnoj strani taj izvođač, da unutra mora dupla, znaš, to košta na mesečnom nivou toliko. To je uvek tako funkcionisalo. I ti ljudi koji su to radili, oni će ti prvi reći, ne, to nije tako. To nije tako. Ja nekako od početka... Pa ne znam, kapiram da je to na neki način i sreća, da bi neko napravio neki uspeh, mora da postoji i doza sreće. Verovatno tu milion nekih kockica treba da se složi, ali na sve to moraš da imaš sreće. E sad, znaš, da li se ta sreća zaslužuje nečim ili ne, nećemo pričati o tome, ja želim da verujem da sam je zaslužio nečim. Nekako ceo život funkcionišem tako da, znaš, ja i u startu, kad sam uradio spot, bit ću tu kad sam nosio na jednu od televizija, muzička urednica te televizije mi je rekla, znate, to ovi dnevni termini koštaju ovoliko, večernji koštaju ovoliko, ono je, ja sam im dao betu, tad je bilo na betama, dao sam betu i rekao, ovo je spot koji sam ja uradio, vama ako se sviđa vi puštajte, ako vam se ne sviđa možete slobodno baciti, to je to. I okrenem se i odem i to je to. Međutim, tada, to je bilo sa tim drugim albumom, bit ću tu u petak i ne znam šta, to je toliko dobro prošlo da realno i ovi koji su tražili pare morali su da puštaju jer je bilo nenormalno popularno, realno morali su zbog gledanosti ili ne znam čega da puštaju te spotove. I dan danas tako funkcionišem, možda ne želim bilo kome da, znaš, realno ti u normalnom svetu funkcioniše kad gostuješ negde na televiziji ili na radiju, ti od toga imaš neki novac, a ovde ide obrnuto, ovde mora da platiš nekom da bi se pojavio. Zato je tako kako jeste. Tako da gledam da bude nešto onako, da bude bar normalno, kao, znaš, ne sad kao zove me za gostovanje, ja kažem, to košta 1000 eura, nego kao ako je okej emisija i ako meni prija da gostujem tu, okej, pojavit ću se, ako mi ne prija, ne, i to je to. Da. Ali kako ti deluje to, na primjer, kad neki medij uzme pa piše tako neke stvari o tebi, ne znam, kao bežao si iz vojske, pa ne znam, da li tvoja žena zna s kim si ti bio prošle noći? Da, to su užasne stvari. Pa ovde svi vole da se bave tuđim životima. I žuta štampa, realno, a ta žuta štampa uličenje svega ostalog. Ja kapiram ono vesti kad gledaš na ovoj televiziji, pa kao da živiš u dve različite države. Znaš, potpuno je nestvarno, znaš, tu nema... Znaš, kao normalan čovjek ne može da odredi šta je istina. Znaš, toliko se bezočno na svakom koraku ulaže, da je to nenormalno. Ali opet ta neka starija garda je valjda navikla to što ide na televiziji, to je tako. To što pročita u novinama, to je tako. I onda je normalno da te povrede neke stvari gde novinar izmisli celu priču o tebi. To sa kurirom tu je bio neki problem, neka prijateljica mi se javila na freestyleru, to se sećam kao da je juče bilo. I pričali smo, a taj neki novinar koji je pisao je bio, on se privalio, bila je gužva, on se čak čovjek privalio u znaš to, jer je, da se družio, da li je bila Ivana Škorić, bivša žena Edina Škorića, da je ona bila tu u društvu, nas je bilo 5-6, i oni su se tu privalili, nisu imali 100. Ja nisam znao da su novinari ošte. I neka prijateljica mi prišla i nešto smo pričali, i sad normalno, znaš, kao klub je, glasna je muzika, ne možemo pričati oko sad ja i ti, nego mi je prišla, razumeš, i priča mi da bi je čuo. I on je to u nekom trenutku sliko sleđe, još jedna slika i on kao nešto zezan, i ovo ono i pljasu, pradam nešto u kuriru, ljubio se sat vremena s nepoznatom, pretpostavljam crnkom, više se ne sećam, ko je tu bio, ljubio se sat vremena pred svima, bla, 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 bla. Znaš, on da bi uzeo svojih 50 eura da zaradi, izmisli takav tekst, a realno, meni žena neće napravi problem. Mislim da i previše dobro se poznajemo i ima poverenja u mene, zna da je to stvar koju nikad u životu ne bi radio. Znaš, kao, to je nešto što se ne radi. Razumeš?
ovaj, znaš, kao ceo splav je gledao njih, oni su se ljubili kao da su sami. Taj neki fazon, nešto potpuno nenormalno. Znaš, kao ti sad da bi uzeo 50 eura, ti rizikuješ nekom da napraviš ozbiljan problem, da neki brak rasturiš, ili u najboljem slučaju, što je moj slučaj, da kao okej, okay, žena neće da nasede na tu priču, kao što se desilo milion puta, po mene će još nešto, nije bitno. Ovaj, ali, znaš, tu su neki ljudi oko nje, njene, na primjer, komšije njenih roditelja, ne znam šta, kako će oni da gledaju, razumeš? Znači, onako, baš je jadno, razumeš? I takav čovjek, iz mog ugla, takav čovjek zaslužuje batine. Ne zaslužuje da ga tužiš, jer ti u ovoj državi, šta će dobijem tim što ću ga tužim? Dobit ću da se vucaram po sudu, ne znam koliko, i na kraju, ono, pojavu magarca i ništa. Realno zaslužuje batine. Nisam čovjek koji će duvati da ga prebije, ali realno zaslužuje batine i podržavam kad se desi tako, znaš, kao mi jadni novinari, mi, ja znam novinare koji su stvarno ispaštali ni krivi ni dužni, razumeš, i to je stvarno užasno, ali među njima ima takvih ljudi, da onda znaš, kad čujem tu priču, mi jadni, meni se želo da sprebrane. Znaš, kao, mili, ti kad si pisao to, jesi razmišljao o posljedicama? Znači, posljedice koje će imati taj neko koga si tu opljovo, ocrnio, najstrašnije. Znaš, i ovaj, i imao sam jako neprijatan razgovor, sljedeći večer, ali dan dva posle toga smo se ponovo sreli, nismo splavo sasvim slučajno, imali smo vrlo neprijatan razgovor, gde sam ga svašta rekao, gde sam odlepio potpuno, pa je onda došlo nešto i obezbeđenje i sve to, i onda se to završilo tako što sam ja otišao na informativni razgovor u Majke Evrosive, ovaj, i onda izašao tekst u Kuriru, kako sam ja rekao, ću ja bacim bombu u Kurir, kako ne, Bože, znaš, znaš, dok, znaš, kad čovjek koji apsolutno nikakve kvalitete nema, ni kriv, ni dužan se nađe na mestu da ima neku moć. A realno, društvo nam je onako prilično tako da se obično takvi ljudi nađu u pozicijama da imaju moć da odlučuju ili da ti pričaju kako treba, šta treba. Da, rekao si da pravde nema, faktički, na osnovu toga što si rekao kako je pravosuđe. A kako je, na primjer, tebi kao muzičaru, kada neko krade tvoju pesmu ili kada, ne znam, uzme deo tvog teksta, kakva su autorska prava kod nas? Ili kad demituje tvoju pesmu, zarađuje popularnost na tome, a ti ništa ne dobiješ? Vidi, ovaj, ja realno poslednjih, ne znam koliko godina, nemam tih problema sa neko da mi ukrade nešto ili ne znam šta. U principu, imam drugara koji je nešto krenuo da se bavi muzikom i napravio dobar uspeh i sve to, ali on imao to kao snimi neki demo, pa da, nekoj drugarici, ona to okači na internetu, pesmu još nije snimio, rekao, to je normalan, pa kao uzet će ti neko, u čemu je fora, i ne može nešto što nije gotovo da pustiš, kao radi to kako treba, pa onda, znaš, a ja recimo nemam običaj to da radim, ovaj, jedine te neke krađe koje su mi se dešavale, to je 90-ih bilo ono ko Divi Zapad, mislim, ne, znaš, to ide za tebe, uvek bit ću tu na radiju, razumiješ, mesara, ta i ta, ti naravno dinara nemaš od toga. Znaš, kao autorska prava, ljudi i dalje ne kapiraju, znaš, tu ima druga varijanta, kao Sokoj naplaćuje ta neka autorska prava klubovima, ovima, onima, ne znam, kako je, moja Kea to plaća u fazonu svaki put, kao, znaš, ovaj, ali je u fazonu kao, zato što zna da te pare neću ja dobiti. Razumeš, zato što zna kako to funkcioniše. Ili kako je funkcionisalo, ajde, više i ne znam. Ovaj, realno, znaš, kao neko ti ukrade pesmu, isto ko ti ukrao auto. Znaš, to je nešto što sam ja napravio. Znaš, nema veze, kao neko napravio ovu šolju, ako si ukrao šolju, ukrao si mu šolju, ja sam napravio pesmu, razumeš, neko mi ukrao pesmu. Ili iskoristio moju pesmu za ne znam šta. Pa, ako koristiš nešto, uzmeš rentakar da koristiš auto, ti mora platiš taj rentakar, je li tako? Nije varijanta kao, pa samo sam ga koristio, evo vratio sam ga, kao šta? Kao platiš to što si koristio. Ovaj, to se recimo dešavalo 90-ih, da su ljudi koristili masovno pesme za neke reklame i sve to, a da realno nisam imao ništa od toga. Sećam se ko juče da je bilo da sam neke 97. na primjer, od Sokoja dobio 100 maraka. Znači, 97. sam ljudima izlazio... Na godišnjem nivou. Da, na godišnjem nivou. Ljudima sam izlazio iz frižidera, iz mikrotalasne, iz lavaboa, iz ogledala, iz svega, razumeš? To je stvarno bilo ono vreme kad, ne znam, i petak i bit ću tu, i srce, i ne znaš čega je sve to bilo. To stvarno vrtelo nenormalno. I u nekim normalnim, ono,
kad pogledaš to normalno, koliko bi od svega toga trebao da dobiješ od autorskih prava, meni realno Sokol je trebao u to vreme da kupi jedan stan od 200 kvadrata u Knez Mihajlovoj na godišnjem nivou. E, ja sam dobio 100 maraka. I tačno se sećam kao juče da je bilo, zato što sam otišao, uzeo sam 100 maraka i otišao sam, kupio sam patike. Znači, to je to. I realno to dugo nije funkcionisalo nikako. Onda je u nekom trenutku krenulo da funkcioniše, da na nekom godišnjem nivou dobiješ neke parice za koje kažeš kao, pa dobro, ovo je okej. Okay. Znaš kao, okej. Okay. I onda je u nekom trenutku se desilo to da dobijam stvarno dobre pare od Sokoja. Ja rekao, verovatno se neko setio da mi vrati 5% od onog što su mi ukrali od 95. do 2000. Razumeš? I to se desi jedne godine, druge godine, ne, druge godine stigne obračun isto to, ta neka cifra koja je ono kao uvijek, kao mogući, kao neko se setio. Međutim, onda se promenilo rukovodstvo u Sokoju, došla nova ekipa sa novim ljudima, i onda je bila varijanta kao, ovo je sumljivo. Ova televizija, ovaj radio, to su sumljive košuljice, mi to moramo da preispitamo sve, ono. I onda realno mi je ostalo prilike kao pre toga što sam dobio tih par godina pre toga, neka cifra koja je kao ono, onako, okej. Okay. Međutim, retroaktivno su mi oduzeli i za prošlu godinu, tako da sam ja jedan od retkih koji duguje Sokoju pare. Ne znam, što mi kaže drug, kao šta duguješ i kao vratit ćeš im nekad. Tako neću da im vratim, ali naredne tri godine neću da dobijem dinara. Ne znam, da ti ne možda im ne vratiš. A onda se ispostavilo da je neko pravio neke malverzacije s tim košuljicama. Ja rekao, dobro, možemo mi retroaktivno sad ono se vratimo u 96. u 7. pa da vam uzmem jedno 300.000 eura. Znaš, i onda je to kao, pa ne, kao samo do dve ili tri godine kao unazad, kao retroaktivno može da se, da se menja bilo šta, tako su oni to iskoristili da bi mi uzeli ove pare koje sam prethodne godine dobio. I jer je neko pravio neke malverzacije sa košuljicama. Mislim, meni sad posle svega jasno i ko je to radio i zašto je radio. Nije radio zbog toga da bi meni stavio pare u džep, nego sebi, naravno. Ali u toj varijanti, kakve ja veze imam s tom? Znači, ti si meni dao kad su moje pesme puštene i gde, i isplatio me. Neko te prevario. Pa, prijatelju, tog neko te prevario na sud, pa njemu naplatiš to. Je li tako? Međutim, evo, posljednjih par godina vraćam svoje dugove. Dobro, znači ti si fenomen, zaista, ti duguješ. Ne, ja kapiram u Srbiji Sokoj. Ja kapiram da u Srbiji ima još takvih, još izvođača. Ne znam da li to ima negde na svetu da agenciji za autorska prava da izvođeš dugove pare. Ja mislim da to ne postoji negde na svetu. A to je kao, ne znam, kad roditelji duguju državi za dečji dodatak. Naprimer. Da. A da li je današnji svet kao u tvojoj pesmi, dosta mi je svega? Pa sve zavisi, znaš šta, realno svi imamo te trenutke koji su onako crni, depresivni i sve to, svi prolazimo kroz neke loše stvari u životu, ali mislim da svaki čovjek mora da se trudi da ti momenti traju što kraći. Da svako mora iz života da izvuče ono što je najbolje, najbolje što može. Ne može svako da izvuče, ne znam šta, opet, zavisi od mnogo stvari, zavisi od zdravlja, zavisi od količine novca, zavisi od toga čime se baviš, da li radiš ono što voliš ili ne radiš ono što voliš. Znači, ali svakom bi morao da se potrudi da izvuče najbolje. Ako imaš jedan život, nije varijanta kao sutra ću ja, sledeći put ću bolje. No neće sledeći put bolje, imaš šta, jedan iskoristi ga. Tako da ne znam, ja se trudim da budem maksimalno pozitivan, trudim se da radim stvari koje mi prijaju, da ih radim najbolje što znam i da razmišljam pozitivno. I to je to. A naravno, uvek se desi nešto što te onako uzdrma, da su to neke tragedije jako bliskih ljudi ili neke, čak i neke tragedije nekih ljudi sa kojima nemaš nikakve veze, kao što se sad pre neki dan desilo sa ovim malim, evo sad se naježio, užasno teška priča, gde ono, isplačeš se zbog nekog koga u životu nisi video na njegovom sudbinom, znaš kao, užasno, ali opet svako od nas mora skapira da život ide dalje i da moraš da budeš pozitivan, da te izvučeš najbolje što možeš u životu. Da li bi država trebalo malo više da se pozabavi time, evo, pomenuo si taj nesrećni slučaj, da država jednostavno stane iza za svi tih ljudi koji tako moraju da se...
prosto rečeno, vucaraju da bi, da bi izvukli neki novac za zdravlje. Da, ja da li znam, bi država da, trebalo da, da plaća te operacije? Va ja, ver, ja, ja sam, ne, ne verujem, ja sam siguran da bi to trebalo. Ja ne znam pravno, zakonski, kako to funkcioniše, ali, ali kapiram da bi to moralo tako da funkcioniše. S druge strane, opet, i svest ljudi, znaš, imaš te neke humanitarne organizacije koje, znaš, prikupljaju novac za, za sve te operacije. Ima mnogo bolesnih ljudi. Mnogo, znači, to je jedan slučaj. Još par nekih slučajeva za koje je svako od nas čuo. A ko zna koliko u stvarnosti ima takvih, takvih slučajeva gde, gde su ljudima neophodne pare da bi, da bi živeli, ovaj, da bi nastavili da žive, a da, da, da za njih nismo ni čuli. Znači, realno, jako je teško svima pomoći. Opet, s druge strane, meni je poražavajuće da, znaš, kao pogledaš, nije to sad treba, za to dete nije trebalo 15 miliona eura, trebalo je, ne znam, 190 hiljada eura. 190 hiljada, to je 190 hiljada ljudi pusti SMS jedan. Jedan SMS, 190 hiljada od nas, koliko nas ima, 8 miliona, ne znam sad koliko nas ima. Ovaj, i onda mi je poražavajuće prvo to da, da, da ljudi nemaju tu, znaš, postali smo hladni, ko, znaš, meni ranije, ranije mi osnovna razlika života u Beogradu ili u Srbiji i negde preko je ta što su preko ljudi roboti, a ovde si imao ono, ono ljudsko, razumeš, da, da su ljudi ono, da imaju osjećanja. Ovaj, e, to, to je, to, to se izgubilo. Kod većine. Znaš, to je varijanta kao, pa nije ni meni dobro. Pa koliko god ti nije dobro, to je 1 euro za dete. Ono što je bilo interesantno u tvojoj karijeri, dakle, evo, danas si rekao i da se baviš DJingom, poznat si kao reper, ali bio si glumac. Pojavio si se u filmu Dorčel Manhattan, jesi Dore Bjelice, Nebojše Pajkića. Pa jesam, da, to je, šta ja znam. Pa mislim, meni je drago što se pojavio tamo iz prostog razloga što sam tu na snimanju upoznao neke ljude, ovaj, sa kojima sam i dan danas u kontaktu, s nekima više, s nekima manje, sretnemo se tu i tamo, ali, ali se znamo i drago mi je da ih vidim i da se ispričamo. Prvenstveno pričamo o glumcima koji su se pojavili tu. Ovaj, ali realno cela ekipa je bila tu prilično dobra. Jedino, jedina stvar koja nije ispala dobra, to je što, ne znam, ispao je neki nesporazum sa Isidorom i sa Pajkićem, gde su krenule neke potpuno nebulozne priče. Mislim, ja da, danas... kogod, ne znam, ne bi mogao da lažem u vezi toga. Jedini razlog iz koga sam se pojavio, zbog koga sam se pojavio tu, zvali su me da dođem na razgovor, jer imaju ideju da se snima neki film. Onda se u celu tu priču, da, ja sam istimo Sašo Dragića koji mi je tad bio menadžer, jer opet ima više iskustva i sve, šta da ja bio klinac, ono ne znam ništa. Ovaj, da krene sa mnom na taj razgovor, pa onda u celoj toj priči je krenula neka priča da oni traže sponzor i sve to, pa se Sale ponudio kao, e, možda bi ja mogao porazgovarati s nekim ljudima jer imam neke kontakte, pa da vidimo, znaš, da vas spojim sa nekim ljudima, da, da možda ovaj, neko ovaj, i izvoji novac za taj film i sve to. A onda, kad smo se u nekom trenutku, ne mogu sjetiti zbog čega su prvi problemi nastali, nije ni bitno, onda je bila priča to, on se pojavio tu samo zato što je njegov menadžer ovaj, ponudio pare, zato što, znači, ja ne mogu shvatim takve ljude. Znaš kao, ako već nemaš ništa dobro da kažeš ili nemaš argumente za to loše što ćeš da kažeš, pa čuti, bar čuti, ništa, razumeš? Ali su ljudi užasno spremni na tako gnusne laži da nesno, ne, odvratno je. I sve u svemu, iz tog razloga mi je bilo jako loše iskustvo. Ja na kraju krajeva, ja sam trebao da dobijem neki honorar za taj film koji nikad nisam video. Film je realno iz mog ugla, što se mene tiče, film je totalno sranje. Znaš, kao to je ona, zamisla kao, znaš, izgleda kao pozorišna predstava koja je snimljena. Katarina Žutić. Katarina Žutić, Danijela Vranješ, Gordan Kičić, Hana, jo sam isto mozak, nije ni bitno da ne nabrajem, više ne nisam ni u kontaktu, jako dugo. Ovaj, ali jako dobra ekipa i iz tog razloga drago mi je što sam upoznao te ljude, verovatno ne bi bio u prilici da ih, da ih upoznam ili bi ono, verovatno vremenom ponekog tu negde upoznao, ali tu smo se kao nešto svi upoznali, jako lepo druženje i sve to. Ali opet onaj gorak ukus u ustima zato što se sve završilo kako se završilo sa tom nekom lažnom pričom koja mi je stvarno bilo očajna. Druga stvar, da je bar ispod dobar film pa da kažem ok, nema veze šta god da pričaju, dobar je film, međutim da nema film. Ko je plasirao tu priču da tu vezano za... Isidora Bjelica i Nebojša Pajkić. Ovaj,
A pored toga, pre toga smo snimali, 97. smo snimali Omnibus, Milutin Petrović je radio... Zemlja istine, ljubavi i slobode, da, da. Da, i to je recimo niskobudžetni film koji je stvarno jako dobar. To je trebalo da bude jedna od tri priče, međutim, to je, taj projekat je propao u nekom trenutku, pa je onda negde 2000-te, 2000, više se ne sjećam koje godine, Milutin je rešio da napravi kao film ceo i onda je dosnimljeno još nekih stvari i smontiran je film, on je pokupio neke nagrade na nekim međunarodnim festivalima. Stvarno onako jako, jako interesantna priča, dobar niskobudžetni film. Da, to je ona priča vezana za vreme bombardovanja. Da. Tako, da. Ali, eto, ni današnji filmovi nisu nešto bolji. Da li generalno pa ima gluposti, nestalo ima... ideja i da se samo reciklaža dešava? Pa mislim da su ideje na prvom mestu, ideja je ono što je osnovno. Meni su domaći filmovi, meni domaći filmovi idu od totalnih gluposti do totalno genijalnih filmova. Neke sredine nema. Znaš, ne dešava mi se da pogledam film pa kažem kao, znaš, kao okej, okay. Znaš, ili me ostavi bez reči, ili je toliko sranje da, ono, znaš, kao šta sam ja radio sat i po vremena, kao šta mi je ovo trebalo. E sad opet, unazad ko zna koliko godina opet to funkcioniše ko, znaš, kao okej, ideja, ali je bitno i ko dobija pare, za koga je taj neko ko dobija pare, pa kao i sve ostalo u ovom društvu poslednjih ko zna koliko godina, da ne kažem otkazan za sebe. Ima stvarno domaćih filmova, ne znam, meni, ono prvo što mi pade, kad pomenem domaći film i to da je genijalan, prvo što mi pade na pamet, to je ono Lepa sela, lepo gore, to je film posle koga izašao sam iz bioskopa, sa drugarom sam, zajedno smo otišli gledamo film, izašao smo napolje, sat vremena ne progovaram, kao ne znam šta kažeš, onako potpuno film koji te u jednom trenutku plačeš od smeha, u drugom trenutku ćeš da umreš. Znači, potpuno je, znaš, kao, menjaš raspoloženje na svakih ono 3 minuta. I to mi je, recimo, za to vreme, danas kad pogledaš, posle toliko godina, znaš, kao, sad to ima nedostatke neke, ono, produkcijske, ne znam, tehničke, otko znam šta, ali realno gluma, glumci kako su odradili posao, cela ta priča, to je ono, ono da se naježiš. I to mi je jedan od omiljenih domaćih filmova. Znaš, prvi, kad kažeš domaći film, prvi film koji mi padne na pamet, to je to. Ali ti filmovi su pokazivali kako je bilo druženje, kao i ovaj film Milutina Petrovića, gde si ti glumio. Da li takvo druženje nestalo danas? Po principu jeste. Jeste, mislim, opet drugačije vreme, društvene mreže, kompjuteri, ne znam šta. Mislim da ljudi mnogo vremena provode za kompjuterima i na mobilnim telefonima, tako da taj neki kontakt izostaje, taj neki direktan kontakt. Opet i što smo stariji, nekako skapiraš da sve više tih nekih ljudi oko tebe ima sve više obaveza oko svojih porodica, oko posla i svega i onda realno nema previše vremena za druženje. Ja nekako imam sreće i zbog posla što je ovakav kakav jeste i zbog toga što nekako nikad nisam sebi dozvolio da odrastem do kraja, da se uozbiljim do kraja. Kao ozbiljan sam u smislu da znam šta su mi prioriteti u životu, ali želim da imam lep život, želim da živim, ne da preživljam, želim da živim. I onda gledam stvarno da izvučem ono najlepše iz tog života, da imam vremena i za prijatelje i da izađem nekad pored svog tog noćnog posla što radim i sve to, ako me prijatelj nazove i kaže, ej, ajmo večeras, ja sam mrtav, ja sam 3 noći radio pre toga i raspadam se, nazove me kao, ej, ajmo negde, ne znam, u grad, ovo ono, ja ću da izađem, zato što prija mi to, mislim, prija mi i da vidim neke ljude koje nemam prilike često da viđam, ali uglavnom to sa tim nekim bližnim ljudima, većinski kontakt je ono, to, telefon i kao ispričamo se, to je sve. Većina njih ima neke poslove gde imaju iznad sebe nekog ko upravlja njihovim kako vremenom na poslu, tako i slobodnim vremenom i onda realno, nisu u prilici baš nešto preterano da svoj život organizuju onako kako bi hteli. Ti si inače iz Dimitrovgrada, ali tako? Rođen, da. Da, i ti si dokazao da za uspeh nije bitno odakle si. Da li tvoja priča zapravo dokaz da se može uspeti samo ako si istrajan i ako znaš šta želiš u životu? Pa mislim, naravno.
Naravno, mislim da čime god da se baviš, ako se time baviš površno, ne možeš da očekuješ bilo kakav uspjeh. Šta god da radiš, moraš da se posvetiš tome. Da li je to ono muzika, da li je to gluma, da li je to vodim kafić, da li je to šta god da je, praviš nešto, znači moraš da daš sve od sebe i da budeš uporan na kraju krajeva. Jer mislim da gomila dobrih stvari ne prolazi zato što ljudi nisu uporni. Ili ne veruju sebe, mislim, ne znam šta je tu, ali mislim da je upornost jedna bitna stavka, da ako veruješ da imaš nešto što valja, da moraš to nešto da guraš do kraja. Znaš, to je i sa muzikom, znaš, gomila ljudi odustaje zato što kao, to što ja snimam, to nije komercijalno, to šta je, ja, to je, i onda se to svede na ovaj zabavu za ono uže društvo i to je to. Ili neki ljudi koji su krenuli svojim putem pa onda otišli, bar po mom mišljenju, na neku pogrešnu stranu, ne bili preko noći napravili pare. Znaš, mislim da svako, na kraju krajeva, znaš, kad imaš svoj lični pečat na nečem, ako se baviš muzikom i ako je ta muzika prepoznatljiva za tebe, znaš, to je nešto što će da traje. Neće biti ono mjesec, dva, tri, pet ili godinu dana i onda više niko nema predstavu šta si ti radio. Pa ko je ono beše? Znaš, meni drago i dan danas kad čujem, ne znam, bit će tu petak ili Srce vidim negde na televiziji ili čujem negde u klubu ili nešto. Znaš, kod to mi je nekako pokazatelj da sam se na pravi način bavio to muzikom. To mi je u stvari, ajde kažemo da je to najveći uspjeh. A da li te slava promenila? Šta kažu tvoji prijatelji? Pa ja mislim da nije. Mislim da sam ostao potpuno isti. Iskreno. Prvo, ja nisam od onih koji su ušli u taj neki, u te neke, u muziku, pa su kao upoznali javne ličnosti, pa se sad više ne druže sa ovima, nego kao imam novo društvo i to. Ja i dan danas se stradio, ja se ne družim realno maltene ni sa kim. Poznajem sve te ljude, sa nekima se znam bolje, sa nekima ono, jako površno, tipa zdravo, zdravo, ali ti neki ljudi koji su mi baš bliski i koji su uz mene, to su isti ljudi koji su bili pre tu, mislim, nema tu neke bitne promene. Ima ljudi koji ono polete, koji ono potpuno odlepe kad naprave neki uspeh i mislim, to je opet, eto, čovjek kada čovjek, znaš, ne reagujemo svi isto na neke situacije. Slava ume da bude mač sa dve oštrice, tebi su, ne znam, fanovi, sekli su ti krov na auto, na kabrioletu. No, bilo svega, da. A si imao i jednu opasnu situaciju, je li tako, kad je neko potegao pištolj. A da, to se dešavalo, to je bilo koliko hoćeš. Mislim, fanovi, ja ne znam koliko je o fan, on kao bio na mom nastupu, vjerojatno me ne voli pretjerano čim je uzao nož i isekao mi krov na kolima. Bio neki kabrio, ono, potpuno, znaš, kao kupio sam prvi put u životu kabrio, skupio sam pare i kao dođem, ono, onda je čak tu bilo, njega je obezbeđenje valjda uhvatilo, pa su ga prebili tu. Nesretno, pa je došao njegov ujak sa svadbe pijan, pa je mlatarao pištoljem, tražio koga će da ubije. Bio pakao. To je neko malo mesto, da ne kažem selo u Vojvodini. A ovaj, u Nišu mi se desilo da je tip neki izvadio pištolj. Meni se sad desilo neke stvari u životu gde mi onako nešto što stvarno ono, ne može, mislim, ne može gore. Uvek može gore, ali ovo je jedna od najgorih stvari koja je mogla se desiti u tom trenutku. Izgubio sam nekog ko mi je bio nenormalno blizak i stvarno mi je bio onako život, bilo mi je sve jedno. Sve jedno mi je bilo. Znaš, kao, radio sam nastupe na kojima se nisam dobro osjećao. Znaš, dogovori nastup, odeš da radiš nastup, nisi tu uopšte. I realno u tom trenutku mi je onako, baš mi je bilo sve jedno šta će se desi. Apsolutno sve jedno. I desilo se to da posle nastupa iz mase prilazi tip i revolver mi kao gura u stomak i nešto kao šta ti, i ja ga uhvatim i udarim ga po ruci, onako sklonim mu pištolj, revolver, i on vraća ponovo, ja ga uhvatim za ruku i kao šta hoćeš mi, i tip ovako gleda me, veliki ćelav i to, i gleda me i kao, o brate, ti si do, aj brate, tebi ovde dlaka s glave ne smije fali, evo te, ovdje svako ima neki način kako će da se istakne, otkud zna, nemam pojma. Ali bilo je stvarno, znaš, milion lepih stvari na tim nastupima, ali su dešavale su i gluposti tipa, eto, to što sam pomenuo. A da li ti devojke i danas prilazi ako si oženjen? Da. Pa mislim, pa prilaze, da, prilaze. Pa mislim, to svuda gde se radi, svuda ima slikanja, svuda imaš komentare. Uglavnom su pozitivni komentari i to mi je super. Kao to, kao ne menjaš se, samo ja znam kako se menjam. Znaš, kao to kad ustanem, pa... Znaš, ali to mi realno prija. Naravno, kao ko ne bi voleo da
da neke devojke smatraju da on kao izgleda atraktivno, tako meni to potpuno redu. I na kraju gru, nastavak tog pitanja prethodnog bi bio da li te i dalje žele? Da. Obzirom koliko radim, da. Da. Nećemo sad da vam kao otkrivam u kom smislu i kako, ali da. Hvala ti puno, Gru, što si hvala bio tebi. Naš gost. Hvala tebi. Poštovani gledalci, bila je ova emisija intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.